sve ono što se reklamira na slici, da to u stvari nije većinska komponenta u toj hrani. Taj izbor, da li granulirana hrana ili kuvana hrana, u faktički opet dovodi u sukob dve osnovne stvari. To je komoditet vlasnika, sa jedne strane, i sa druge strane interes psa. Ta supstanca može da bude toksična. Ne da izazove slepilo, ali može da bude toksična. Iz tog razloga čokolada ne nikako. Mačka je mnogo striktniji mesožder nego pas. I ako kod psa možemo da kažemo odnos biljnih i animalnih hraneva je 50-50, kod mačaka je to 80:20. I onda smo gledali nešto i vidim domaći proizvođač koji ima super premium hranu, koji ima sirovinski sastav manje više tuje, ali je duplo jeftinija hrana nego taj iz uvoza. Ono što pas može metabolički da pretvori, recimo, možda unese karotin koji će se pretvoriti u vitamin A u njegovom organizmu. Mačka mora da unese vitamin A. Ne može karotin koji je provitamin. Ako jedna od te tri stvari zakaže, pas je frustriran. I na neki način će kroz određeno vreme pokazati tu frustraciju. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin ko drugi nego Bagira. Bagira, dobar ti dan. Naš današnji gost je redovni profesor na Veterinarskom fakultetu Dragan Šefer. Dragane, dobro mi došao. Dobar dan, hvala na pozivu. Prvi gost koji je iz struke onako sa Veterinarskog fakulteta i to nam je trebalo baš nam. Tako da bi mi baš drago što si došao i hvala ti puno na vremenu. Ništa, hvala na pozivu još jednom i za ovakve stvari uvek se nađe vreme, naravno. Eto, pričali smo i pre podcasta, generalno nema persiranja ovde, čisto i zbog publike, i zbog nas, da se i gost osjeća što... Ne, vas dvoje, pa zbog toga persiram. A, to zbog nas, dobro, da. Ništa, Dragane, ajde prvo ovako, ljudi, udarite prvo jedan like, može i share i subscribe i eto, podržite nas na taj način. A mi uvek imamo prvo pitanje za gosta, to nam je King Choice i El Chapo pitanje, si imao ljubimca kad si bio mali? I kad sam bio mali i kako sam odrastao, također sam imao ljubimca, međutim sada već jedno par godina, možda 4-5 nemam, ali da ne razočaram auditorijum, uglavnom su moji ljubimci bili mačke. I ja sam nekako okrenut ka tom temperamentu i tom mentalitetu i od kako znam za sebe imao sam mačku. Znači mačka je bila prva, super, zato što većina gostiju koji su dolazili sve su sa psima. Ok, najveća je vrsta, mačka. Mislim ono, tako da super mi danas što ćemo pričati onda ono što smo pričali, u stvari pričat ćemo na temu ishrane i pasa i mačaka. Tu ima toliko tema da ne boje granica gde ćemo... Ali eto za neko ko je laik onako, šta treba prvo da zna o ishrani pre nego da uzme ljubimca, psa ili mačku? Pa treba pre svega da zna da će dosta vremena da provodi sa ljubimcem oko i nege i ishrane, a to je u stvari i najbitnije, da vlasnik bude spreman da će dosta svog vremena morati da posveti ljubimcu, ako hoće da ga nahrane, ajde da kažemo kako treba. U principu, kada pričamo o hrani, svako ko kupi, odnosno ko ima ljubimca, da li je to pas, mačka ili možda neki drugi, sad su moderne ove egzotične životinje i tako dalje, drži ih iz dva razloga, da budu zdravi i da budu lepi. Zdravi je, makar što se tiče nas veterinara, dosta definisan pojam. Lepota i nije toliko. Odnosno, lepota je ono što bi se reklo već one klasične foskule u oku posmatrača. Znači, neko voli psa da bude malo deblji, malo mršaviji, da možda ima neku funkciju, da bude aktivniji, manje aktivan i iz tog razloga o lepoti ne možemo da pričamo, ali je to dosta personalizovana osobina. Tako je. Ali mi bi trebali hranom, odnosno zdravom hranom da podržimo genetske osobine psa, znači da on ispolji svoju genetiku u punoj lepoti i u punom zdravlju i da imamo ljubimca koji će biti pre svega srećan, raspoložen, u dobroj kondiciji, odnosno da vodimo, sad je moderna ta reč, da vodimo računa o dobrobiti životinja. Tako je, da. A dobrobit je, hrana je 50% dobrobiti iz ugla posmatranja psa ili mačke. Pa tako i kao i kod nas, šta jedemo to smo, tako da ako se držimo toga... Imamo još neke alternativne izvore za zadovoljstva koje ne možemo da prenesemo na ljubimce. A reci mi sad, pošto je to, loša strana interneta što je svako stručan za sve. I sad ja ako uzimam štene psa ili uzimam mačku. Ajde pričamo o mački ovaj put iz ugla neko ko želi da udomi ili kupi macu. Ima toliko saveta, da li da jede samo granule, da li da jede ovu sveže pripremljenu hranu ili šta je tvoj onako savet na prvu, pa ćemo ulaziti sve po redu. Pa, kako bi ti rekao, sad je malo teško reći šta je bolje, odnosno oko vlasnika hrani
ljubimca, što bi se reklo. I kad se posmatra ljubimac, onda najbitnije onu percepciju koju dobija vlasnik životinje, posmatrajući kako napreduje njegov ljubimac. Ako bismo se ograničili na odgajivače, prodavce u pet shopovima, kinologe, pa čak i neke veterinare, oni bi vam na jedan rekli granulirana hrana. Međutim, granulirana hrana, taj izbor, da li granulirana hrana ili kuvana hrana, u faktički opet dovodi u sukob dve osnovne stvari. To je komoditet vlasnika, sa jedne strane, i sa druge strane interes psa. I kad je u pitanju komoditet vlasnika, sigurno da je mnogo lakše, mnogo jednostavnije, mnogo čistije to bude granulirana hrana. Gledajući sa aspekta psa, opet možemo da kažem da granulirana hrana može da zadovolji sve potrebe u hranjivim materijama, odnosno da sadrži sve potrebne sastojke koji će u potpunosti da zadovolje sve potrebe u hranjivim materijama i onda će pas da napreduje kako treba. I svi ti zahtevi su, kako da kažem, i legalni, i legitimni, i razumljivi. Međutim, po jedan je problem što tu niko ništa ne pita psa. Niti on može da kaže. Niti on može da se žali, niti on ima novčanik sa druge strane. Osim prema ako tome, neće da jede, to je kao kad bi nas neko osudio pa rekao, ti ćeš svaki dan da jedeš 50 grama muslija, 120 mililitra voćno-povrćnog soka, sigurno je to dobro za tvoje zdravlje. Ja ne kažem da nije, ali kako bismo se mi osjećali? Jel ovo što je sad granulirana hrana, takva vrsta hrane postoji već dugi niz godina, decenija unazad, ali kod drugih životinskih vrsta koje sadrže sve potrebne hranljive materije. A to je hrana za prasad, to je hrana za piliće. Međutim, kod pasa je malo drugačije. Pas je personalizovana životinja. I mi kad pričamo i o pilićima i o prašima, mi pričamo o broju. A ovde je konkretno reč o životinju, o članu porodice. Tako da moramo da uvažimo taj njegov personalni aspekt. I kad mene uvek pitaju kako hraniti psa ili da li uzeti granulirane, da li uzeti kuvanu, kako ja kažem, hrana treba da bude raznovrsna. Odnosno, trebamo da dozvolimo našem ljubimcu da uživa u svojim punim čulima, to je pre svega kod pasa njuh, jer mi smo vizualni tipovi, pas je, sve mu je u njušci, odnosno odgovara podcast, njuškast, apsolutno. Tako da trebamo da dozvolimo tu mogućnost psu da on može da oseti raznovrsne mirise i da na taj način uživa i u toj hrani. Jer ovako, hrana je hermetička, malte ne, za psa, ako je samo granulirana hrana. Naravno, opet ću se vratiti na to, komoditet vlasnika, vlasnik kupuje, vlasnik ima novčanik, vlasnik odlučuje, to je sigurno, verovatno, možda čak i bitnije u odnosu na ovo što sam pričao, tako da je onda granulirana hrana sigurno mnogo prihvatljivija i sigurno mnogo konvencionalniji vid ishrane nego da se kuva za psa. Vrlo slično i sa mlekom. Kad bi pričali kod šteneta, ili kod... Štene sme da pije mleko, u stvari? Kako da ne? Jel štene, pas i mačka su sisari, kao i ljudi. Ne znam. I onda je najprirodnije, najlogičnija stvar je da mleko bude prva hrana, svakako. Međutim, kad biste opet pričali sa svim ljudima koji su u toj industriji, tako da kažem, pet industriji hrane, svi što da kažem mleko, ne, nikako. Eto, to sam teo da se nadođe, zato što sam čuo da je za mačke mleko može i može kad je odrasla, za pse nikako, zašto dobiju gliste ili što već. Znači, gliste se ne dobijaju putem mleka. Jedan od mitova, tamo smo razbili prvi. Jedan od mitova koji apsolutno ne stoji. Gliste se dobijaju na potpuno drugi način i na isti način kao što i čovek dobija gliste. Znači, kontaktom sa fecesom, sa izmetom i tako dalje, mleko nikako ne može da bude vektor. Znači, to nikako. A sa druge strane, kada kažete, pa pas je sisar, mačka je sisar, nekako je najprirodnije rešenje da to bude mleko. Međutim, odgajivači, naravno, ako se priča sa njima, nikako ne mleko, jer mleko pre svega opet stvara čitav niz organizacionih problema. Te zagrejati mleko, to gledajte, može se pojaviti proliv, jer još nije crevna flora kod mladog psa ili kod mlade mačke nije formatirana, nije formirana i zahteva jedno duže pripremanje, tako da kažem, mnogo jednostavnije odmah posle dojenja prebaciti na granule i to je najjednostavniji, najbrži i najlakši način ishrane. Međutim, kažem, tu imamo s jedne strane, da se opet ne ponavljam, imamo s jedne strane interes psa, sa druge strane imamo interes proizvođača te granulirane hrane, a to je profit što se više prodaje, tako da ja sam uvijek za kombinaciju, ako može, jeste. Šta imamo sve od hrane? Ok, imamo granuliranu, imamo kuvanu. Pa, znate kako, sad šta svi imamo od hrane možemo da podelimo na više načina da
ceo taj spektar hrana koju se nalazi. Recimo, pre 30-40 godina, nažalost, kad sam ja počeo da se bavim ishranom životinja, pa između ishrane pasa, granulirana hrana je tad, pogotovo u Srbiji, u stvari tad se zemlja zvala Jugoslavija, ne Srbija. Ja sam 4 puta menjao ime, a koliko si ti menjao puta ime? Ja isto, a i dalje sam Dragan. Tako da, tada granulirana hrana je tek bila u samom početku. I uopšte ona nije bila u nekom epicentru razmišljanja, epicentru korišćenja vlasnika. Tako da mogu da kažem da su samo proizvođači hrane za pse videli da je to jedna ozbiljna industrija i danas je to vrlo, vrlo ozbiljna industrija. Imam neki podatak, mislim 2013. godine promet hrane za pse u Sjedinjenim Američkim Državama bio veći od bruto BDP-a, da li je tad bila Jugoslavija, Srbija, kako se za cijele naše zemlje. Znači, to je vrlo danas ozbiljna industrija koja donosi ogromnu količinu para. I ako bismo delili, postoji čitav niz podela. Mi uglavnom delimo na osnovu odnosa, nutritivno čisto gledano, stručno na osnovu odnosa vode i suve materije. Granulirana hrana, ona je suva hrana koja sadrži otprilike 10% vode, 90% suve materija. Imamo poluvlažnu hranu koja sadrži otprilike 40 do 60% voda, odnosno 40 do 60% suve materije. Tu možemo tu spada konzervisana hrana, razne vrste kobasica koje se prave od mesnih prerađevina i tako dalje. Međutim, ja volim da podelim hranu na osnovu onoga što ona doprinosi životinju, u ovom slučaju psu. Da li je to kompletna hrana, pa zadovolja apsolutno sve potrebe pasa u hranjenju materijama, to je granulirana hrana. Tu je jako dobar balans napravljen između raznih sirovina i hranljive vrednosti. Tako da vi ako se držite deklaracije, o kojoj poslije isto možemo da pričamo, da li je ona prava, ako se držite deklaracije i kaže pas je težak, koliko ima bagira? 35 kg, znači 1,5%, 450 grama dobro izabrani granula, zadovoljava apsolutno sve potrebe. I to je granula. Međutim, sa druge strane, imate konzervisana hrana koja se sastoji samo, recimo, od mesnog dela. Morate da dodate neki biljni energetski deo. I tako da imamo hrane koje su potpune hrane i hrane koje su dopunske, odnosno koje moramo kombinovati sa nečim. Sa treće strane, opet imamo podelu u zavisnosti kako smo došli do hrane. Imamo industrijski proizvedenu hranu, imamo homemade proizvedenu, znači ako mi kuvamo za psa, i imamo kombinaciju te dve stvari. Opet, šta je bolje, zavisi od situacije koliko životinje imamo, u kakvim uslovima držimo životinje i ono što je trenutno najbitnije, koliko mi imamo vremena da se posvetimo toj životinji. Tako je, mislim da je to u današnje vreme najveći parametar. Jeste, to je najbitniji, najelegantniji, jeste. I sada se u Srbiji, evo mogu da kažem da naša katedra tu dosta učestvovala, pojavljuju se takozvani industrijski proizvedeni kuvani obroci za pse. I tačno znam da će se vrlo brzo, tamo negde u februaru, pojaviti jedan veliki proizvođač koji planira da proizvodi kuvanu hranu za pse, da je ne zamrzava, što je jako bitno, znači da ima taj topli lanac transporta hrane i posle, ako se nešto ne proda, povlači već na... A koliko će biti rok trajanja onda? Ja mislim da će biti rok trajanja 3 ili 4 dana. Aha. Da će to biti... Znači baš ambiciozno. Baš ambiciozno, što znači da treba da ima jako dobru strategiju i jako dobru organizaciju cele priče i to će naravno onda biti kuvana hrana od raznih sirovina. Mi smo pravili recepture na katedri i naravno ta hrana je uvek skuplja od suve granulirane hrane, jer se proizvodi na takav način sa mnogo manje agresivnim hemijskim tretmanom, ne zamrzava se i to bi otprilike bilo neka premium kvalitet. Premium, da. Međutim, već se pojavljivali taki, nisu uspeli da opstanu na tržištu baš zbog visoke cene, zbog tih raznih problema u transferu hrane, tako da ću vidjeti da li će to da zaživi, ali... Čekamo tamo dobro. Što imate više para, odnosno što je jača industrija, to ima veću žilavost na tržištu, odnosno jaču egzistenciju. Da, može da traje, i zato su najveći igrači i na našem tržištu, to su velike svetske korporacije, velike svetske firme, koje su vrlo često integrisane u korporacije koje proizvode i hranu za ljude. I to su trenutno najjači proizvođači. Da, ima zatvara bukvalno lanac svoj, ima za ljude, ima za životinje. To je super. Sad ništa, a ostane nam živa hrana samo... Živa hrana, ako bismo gledali, pa znate kako, nije to mit. Ako bismo krenuli od toga da je pas potekao od vuka i da su mnogi vuči modeli, odnosno ti modeli divljih životinja, u ovom slučaju vuka, i dalje zastupljeni na neki način. Ajde krenemo odatle. Pas je izvorno karnivor, meso. I večita pitanja koja kad
se u nekom društvu priča, je li, šta je pas, da li je biljojed, mesojed ili svaštojed. I moram da kažem da je tu pas doživao jednu promenu, odnosno da je evolutivnu promenu, da je, odnosno od jednog striktnog karnivora, domestifikacijom, odnosno živeći, pridruživši se ljudskom čoporu, tako da kažem, on postao u stvari omnivor, svaštojed. Pre toga možda trebamo da kažemo da to nije tako striktna podela. Postoji čitav niz nijansi između karnivora, između mesojeda, svaštojeda i biljojeda. I pas je tu pokazao jednu neverovatnu moć adaptabilnosti, jer kako je pas mogao da opstane u ljudskom društvu? Prvobitna ljudska društva su imala periode totalno bez hrane ili totalno bez mesnog dela i on je, boraveći sa ljudima i jedući ono što su bili ostaci trpeze, morao da se prilagodi takvom načinu ishrane. Tako da možemo danas da kažemo pas je filogenetski mesojed, ali je danas, je bazično mesojed, ali je danas u stvari svaštojed. Ostali su neki fiziološko-anatomski obrazci tog mesožderskog načina ishrane. Recimo, pas nema u pljuvačci, nema jedan enzim koji se zove ptijalin, koji razlaže ugljene hidrate, pre svega skrob. Jer psu kao mesojedu nije bio potreban, jer šta će psu, odnosno šta će vuku, enzim koji razlaže ugljene hidrate, ako je on mesojed. Onda ako biste gledali oblik vilice, pas nema kutnjake, jer mu nema potrebe, on ne žvače, on kida. Tako da uopšte nisu posle. Opet, s treće strane, znate onu priču o želudačnoj kiselini koja može svima nama da pravi probleme, ali sa druge strane ona je jedna velika barijera u higijenskom smislu. Ako unesemo putem hrane nešto što nije ispravno, to je prva barijera, prva granica koja uništava recimo štetne mikroorganizme. Kod pasa je ostalo još od doba mesoždera strahovito jaka ta kiselina, odnosno taj higijenski nivo je sasvim drugačiji u odnosu na ljude. Iz tog razloga pas, kad mu ponudite, vrlo često može da pojede ono što bi nama bilo higijenski neispravno. Pre svega mislim na sporedne proizvode, na meso i mlečne proizvode i tako dalje, ili mesne prerađevine. Jer vuk, kao što znate, on će neki put da pojede i lešinu, svašta će da pojede. I sad ću reći, ajde poslije time da završim, pas, kao i vuk, ima mnogo kraći digestivni trakt, jer je varenje pre svega enzimsko. Kod ovih biljojeda, to je dugačak digestivni trakt i uglavnom je bakterijsko varenje. I to su u stvari neki filogenetski modeli koji su ostali. Vi niste mogli 1.000.000 godina nešto se razvijelo kod mesojeda, da u par hiljada godina da se to, pa se jeste prebacio na svaštojednu ishranu, ali faktički zadrže te neke osnovne, nisu osnovne, ali neke osobine klasičnog mesoždera. Tako da možemo da kažemo da je danas pas u stvari svaštojed. I generalno, znači, nema prepreka da mu damo živo meso? Nema prepreka, da, vratili smo se na to, nema prepreka s tim što ja ne volim da se daje živo meso, jer postoji čitav niz higijenskih rizika. Različiti paraziti, setimo samo ehinokokusa, koji posle može da pređe, koji je zoonoza, možda izove ogromne probleme kod ljudima, tu je čitav niz različitih bakterija, ali bez obzira koliko je jaka ta želudačno-crevna barijera i ta kiselina, uvek postoji mogućnost sirovo je sirovo. I ako bismo već davali sirovo meso, moramo, ili bilo koji mesni obrok sirovi, moramo da vodimo računa o higijenskoj ispravnosti i to je uvek negde između. Nikad mi ne možemo da kažemo da ako je nešto sirovo, da je apsolutno sigurno. Možda je ono dobijeno sigurno u klanici, ali put transporta, serviranje, nudi veliki niz rizika i veliki zastupnici, to se zove barf ishrana, veliki pobornici toga kažu, mi ga vraćamo opet tom vučijem modelu, ali pas više nije vuk, pas je svaštojed i ja nešto preterano iskreno da kažem, isključivo iz higijenskih razloga, ne volim da preporučim sirovu hranu. Ne, pitam zašto, imali smo gosta koji je isto tako rekao, nije nikakav problem, može, nije ništa strašno. I onda sam rekao koji je najveći mit kod ljudi i on je rekao, mi to životinjama, generalno psima, kao nemojte im davati živo meso, postanu agresivni, krvoločni i to je rekao onako krajnje, tačno se vidi da je karikirao. I onda smo imali komentare, daj šta priča kako živo meso, ko postaje krvoločan. Tako da to je samo mit, da razbijemo mit da nije krvoločan, ali da samo iz higijenskih razloga, što je normalno. Iz higijenskih, znači ne samo zbog psa, već i zbog vlasnika, znači zbog ljudi, jer kažem ehinokokus, odnosno ehinokokoza je vrlo opasno oboljenje i kod ljudi. Tako da,
može putem sirovog mesa, odnosno sirovih namirnica da dođe u organizam pasa, a posle toga i u organizam vlasnika, odnosno ljudi koji su u okruženju. Kao što je isto jedan od vrhunskih mitova, pas vegetarijanac. Pas ne može da bude vegetarijanac nikako i vrlo često. Međutim, industrija hrane za pse je i tekako primetila, prepoznala to da, čak i ne domišljate, samo je pratila marketinški i finansijski ono što traži vlasnik i sad imate, znači, pas vegetarijanac ne postoji. Ni po metaboličkom, ni po fiziološkom, ni po anatomskom, bilo kom smislu, totalno iluzorno hraniti psa, čak mogu reći da je nezdravo. I tako postoji još čitav niz raznih mitova, ako se setim još nekog ili ako se dotaknem još nekog, vrlo rado ću reci, interesantno. Rekao si malo pre za enzim koji ne razlaže u stvari kod njih ugljene hidrate. Je to povezano sa onim, jer svi znamo da pas ne sme da jede slatko i da može da oslepi, da dobije šećernu bolest. To kreće odatle? I da i ne. To što pas nema enzim ukazuje na jednu drugu stvar, da on nema percepciju slatkog kao mi i prema tome kad mu mi dajemo slatkiše, to njemu može da bude zanimljivo, ali budi siguran da mu nije slatko i da ne uživa u tome, nego onako, zanimljivo mu. Ali sa druge strane, postoje slatkiši, svi slatkiši koji sadrže čokoladu, ili, da tako kažem, svi slatkiši koji sadrže kakao, odnosno puter od kakao, koja je osnovna sirovina za proizvodnju čokolade. Tu postoji jedna supstanca koja jeste otrovna, zove se teobromin. Nje ima i u nekim vrstama čajeva i u kafi. Ta supstanca može da bude toksična. Ne da izazove slepilo, ali može da bude toksična. Iz tog razloga čokolada ne nikako. A kažem, ostali slatkiši bez čokolade, da, ali neće uopšte pas da se raduje tome, jer nema taj osjećaj u ustima kao mi kad jedemo slatko. Znači, percepcija ugljenih hidrata mu je totalno drugačija. A naravno, ako dajemo slatko slepilo, uglavnom nastaje kao jedan od simptoma šećerne bolesti koja je debelo uznapredovala. Što dajete više slatkiša psu, naravno da postoji šansa da dobije dijabetes, međutim, pre tog slepila javit će se čitav niz drugih komplikacija koje će mu i tekako smetati i psu i vlasniku, pa će se na kraju pojaviti i slepilo. Ali, kažem, ako bi u jednoj rečenici rekao čokolada, ne nikako, svi ostali slatkiši nemaju neki značaj za psa i više nama čine misli da mu dajemo i da on ima neki, da uživa u tome, a u stvari njega uopšte ta vrsta ukusa ne može da dopre do njega, ali nema enzim koji će razložiti ugljene hidrate. Da, to sam mislio, zato što je bila priča isto da nemaju insulin koji im luči u stvari organizam i da zbog toga im... Ne, svako ko ima insulin je enzim koji luči pankreas. Svako ko ima pankreas ima insulin. To je još jedan od mitova koji, to je bila priča da nemaju... I da zbog toga ne sme uopšte slatko. Već smo 2 mita razbili, nismo onda ne bi imao pankreas. Jer ko ima pankreas, posebna funkcija pankreasa, imate egzokrini i endokrini, između oslog luči insulin, znači normalno da će da luči insulin. Jasno. Krećemo sad onda od suve, odnosno granulirane. Dobro. I kažemo, ajmo za psa prvo. Šta nam je bitno? Evo, ja kažem opet, dođem i gledam onu deklaraciju, masti, enzimi, proteini, vitamini. Šta gledam tu, Dragane? Znaš kako, Nenade, deklaracija je papir koji čita vlasnik. I, naravno, svrha svake deklaracije pre svega da odgovara kvalitetu proizvoda, da ne dovede nekoga u zabludu, a sa druge strane, mi se tu imamo prvu informaciju o hrani. I svaka deklaracija, ajde da kažem, sastoji se od 3 osnovna dela. Jedno je nutritivni sastav, odnosno koji sastojci su ušli u hranu, druga je hemijski sastav, odnosno šta smo mi dobili kombinacijom tih nutritivnih sastojaka, koliko proteina, koliko masti, koliko kalcijuma, koliko fosfora, i treći koji se odnosi na doziranje, odnosno koliko te hrane trebamo koristiti u ishrani psa. Prva stvar i ono što najviše vlasnik voli da vidi, što je vrlo često izraženo na kesi, slika teleta, kengura, lososa i tako dalje, to je taj odnosno koji ingredijenti ulaze u hranu. Ja otprilike ne mogu da kažem sa sigurnošću, ali čak i možda i mogu, da sve ono što se reklamira na slici, da to u stvari nije većinska komponenta u toj hrani. Jer vi ako imate na slici jelena, sigurno meso od jelena nije većinsko hranivo, već je većinsko hranivo neko biljno hranivo. Da li će to biti kukuruz, pšenica, pirinač, da ne ulazim u sve to. Ali to su stvari koje vi vidite i koje vas privuku. Nema tu nekog, ajde sad iskoristim u grupu reč, laganja. Sve to što je nabrojano se nalazi unutra, samo pitanje u kom procentu. Ne kažem da je taj procenat loš,
Ali u svakom slučaju kad vidite, sad se uhvatio jelena ili kengura ili severnoatlantskog lososa, sigurno to nije dominantno, on se tu nalazi i vama zakon o deklarisanju, recimo ja sam dosta u Americi bio baš oko pet industrije i njihov tadašnji zakon, ne znam da li se promenio, je dozvoljavao da ako nekog ingredijenta imate više od 4%, vi možete da ga reklamirate na velika vrata. Da. Pa, kao da možete da ga stavite na njegovu sliku toga i da to koristite u marketinške svrhe. Nešto slično kao što su sokovi. Reklamiraš dunju i dole nacrtana mala jabuka. Jest, otprilike slično tome. I to vam je sada ta igra oko ingredijenata sa vašom percepcijom kao vlasnika koji imate novčanik i koji to kupite. I to će vas prvo da privuče kad vidite lepo naslikanu neku životinju koju biste možda i vi konzumirali. Ona se tu nalazi, ali je pitanje u kom procesu. Sigurno nije dominantna i ne bi trebala da bude dominantna. Iz tog odnosa, što mi kažemo recepture, proizilazi hemijski sastav. I taj hemijski sastav mora da bude, ono što bi se reklo, Biblija svake hrane. Ako piše da ima minimalno 14 ili 18 ili 20% proteina, ja mislim da se uvek nalazi ta količina proteina, ta količina masti, ta količina kalcijuma, fosfora, aminokiselina i tako dalje. I to u stvari definiše hranljivu vrednost hrane. Ovo su sastojci koje su dali, malo nas privuku, i imamo hemijski sastav koji definiše hranljivu vrednost hrane. Da vidimo u kom je procentu i šta je to. U kom je procentu. Sad tu postoji čitav niz zabluda. Do skora se smatralo da što je više proteina, to je hrana kvalitetnija. I kad bi sad malo zadrli duboko u struku, onda bi videli da ta količina proteina, sad možda kažu uobičajeno hrana za mlade pse ili štenad, kao ne valja ako je ispod 28% proteina, hrana za odrasle pse ako je ispod, govorimo o suvoj hrani, ako je ispod 20-22% proteina, u stvari to su opet neka vrsta zabluda. Jer je bitno kakva je biološka vrednost tih proteina, odnosno od kojih aminokiselina se sastoji. Međutim, to kaže, sad malo odlazimo debelo u struku, ali kupcu je najbitnije, vidim sad tetreba na slici, ima 30% proteina, sigurno je to dobro. Ja ne kažem da to nije dobro, ali mogu da kažem da je to prenaglašeno. Je li višak proteina i višak bilo koje hranjive materije iznad stvarnih potreba, ako ništa drugo vršće na neki način pritisak na jetru, da metaboliše taj protein i na bubreg da izbaci višak proteina. Prema tome, ali marketinški gledano... Savršeno su uradili posao onda, ne? Naravno, u svakom slučaju. Kažem, to je industrija, ja mislim da je to 3. ili 4. industrija po obrtu para u svetu, pored, vojne industrije, industrije energenata i tako dalje. I tu treba biti vrlo obazriv i tu ja uvek volim da savjetujem vlasnika, da se savjetuje, sad iskoristim 2 puta reč savjetuje, sa svojim veterinarom. Jer veterinari sve to znaju i vrlo lako će mu sve ovo objasniti što i ja pričam. Jer hrana sa 30% proteina možda bude manje vredna nego hrana sa 26% proteina. Najjednostavnije da kažem. I o tom opet možemo jako mnogo da pričamo. I treća stvar je doziranje. Odnosno kako se ta hrana dozira obzirom na hemijski sastav, a u odnosu na težinu, u stvari u odnosu na starost, aktivnost, temperament i težinu vašeg psa. Da li će da pojede 1 čašu onog ili 2? Uglavnom se to radi u gramima. Sada Amerikanci vole to u spunu kašikama, u šoljama, šoljicama ili već kako, ali uglavnom je to u gramima. I sad kad sam pitao koliko je bagira težak, ja za tu suvu hranu uvek volim da kažem 1% suve hrane za odraslog psa u odnosu na telesnu masu je dovoljan. I sad ceo dan. Zašto? Ako kaže da je 35 grama, da je 35 kg, to je bilo 350 grama. Ta hrana još ima nekih 10% vlage, znači to treba da kalkulišemo, pa bi bilo 350 plus 35, otprilike 400 grama bi bilo okej. Međutim, sad je pitanje da li to odgovara i proizvođačima hrane. Oni čuvek da stave jedno 15-20% više, vrlo često kad su u pitanju loši proizvođači, ja možda da pričamo koji su dobri, koji loši proizvođači, oni stave više da bi se prikrili eventualni nedostaci hrane.
Ako mu fali nešto, tom gramažom Ako mu fali, ako nisu dobre aminokiseline, ako fali, bolje ti više. Sa druge strane, pas će neprimetno da se ugoji, pa tih 1% bagira će biti 40 kg, sad će biti 400 plus 40, 450 grama. I na taj način faktički neprimetno povećavate korišćenje, a sa druge strane i ulazite malo u deo veterinarske patologije, ali naravno gojaznost je sada, ako biste pitali koji je osnovni problem kod pasa, ja bih rekao gojaznost. Zato što su uglavnom znači ja delovati kao veliki protiv granulirane hrane, ali ne, nikako. Ali pre pojave, pre 40 godina vi niste imali gojazne pse. Ili ih je bilo baš ono ako nemate sreće. Tako da kažem, ili pas nema sreće. A danas je gojaznost, danas je, pa dobro. Kakav gazda, takav i pas, ono, liči jedan na drugog. Pa može, mada i tu postoji mala zadrška. Ako je gazda gurman i ako mu servira hranu, odnosno pravi hranu onako gurmanski, pas neće to da jede, ali ne voli prezačinjenu hranu i odbijače. Tako da vrlo često kod mene pitaju, jeli šta je ukusnije za psa, granulirana ili kuvana hrana? Ja kažem, ma kuvana sigurno. Kaže, zašto moj pas neće kuvanu hranu da jede? Pa onda malo počete kao, jeli kako su ti hrane? Pa on voli ljuto, pa prezačini i onda pas naravno da odbija. Ali u 90% slučajeva mu uvek ukusnija kuvana hrana kao i nama, što bi bila uvek ukusnija kuvana hrana nego sendvič da jedemo. Je li tako? Tako je. Tako da su to sad sve razni pristupi, ali industrija celokupna hrane za pse je prepoznala tu vezu vlasnik-pas i vrlo ciljano ide na vlasnika, a manje se posvećuje psu, jer pas ne može da kaže šta želi. Nikoga ništa ne pita. I naravno kad je gladan, on će sve da jede. Dobro, i sad, ajde, opet ništa nisam razumeo. I dalje mi je ostala ona deklaracija, onaka kakva je bila. Morate vratim samo. Aha, ajde. Ok, šta je onda tvoj? Mi imamo hranu od 100 dinara kilo, imamo hranu od 500, 800, 900, ima i jačih. Opet idemo na toga, marketinški može da ide ono kao što je skuplja hrana, to je bolje, što ne mora da znači, pretpostavljam, ali šta ja sada gledam? Ja gledam proteine, gledam od koje, znači dalje piletina, svinjetina, govedina, opet ne znam kako da mu izaberem hranu. Znaš kako, to ti je ko sa detetom. Otprilike pas je zauzeo na neki način mesto deteta u porodici. Ti ćeš da probaš ovu ili onu hranu, ali pratit ćeš, znači opet se vraćam na oko vlasnika. Ti pratiš kako tvoj pas napreduje i vrlo brzo ćeš da primetiš da li neku hranu rađe jede ili manje rado jede. Da li dobija na telesnoj masi ili ne. Kakav mu je izmet. Da li mu je uobičajen ili mnogo veći, što će reći da je dosta toga prošlo nesvarljivo. Da li jede manje ili više. Vidjet ćeš po raspoloženju. Prema tome, pravi vlasnik psa će uvek, ja znam kažem, nisam imao psa, ali kad pričam sa vlasnicima, postoje 3 stvari o kojima pričaju. Kako jede, kakav je izmet i kakva je dlaka. Je li tako? I to su 3 osnovne stvari i to nije slučajno. Te 3 stvari i tekako determinišu. Pas, da sad opet malo pobegnem u konfuziju, pas ima 3 zone zadovoljstva. 3 prioriteta. Hrana, društvo sa vlasnikom i društvo sa drugim životinjama. I to su 3 osnovna prioriteta koji ako su zadovoljena, pas je u potpunosti kompletan i formiran. Ako jedna od te 3 stvari zakaže, pas je frustriran i na neki način će kroz određeno vreme pokazati tu frustraciju. Vraćamo se na hranu. Naravno da ćeš ti da vidiš šta najviše prija tvom psu. I nekako i logično je da ako ti finansije to omogućavaju, da uvek kreneš sa onom skupljom hranom. I da vidiš što ne mora da znači da je uvek tako, ali nekako ja verujem, makar kod proizvođača hrane za pse, da je i tekako to iznijansirano u odnosu na kvalitet sirovina koja će se koristiti. Može i hrana od 100 dinara da ima 30% proteina i hrana od 700 dinara da ima 30% proteina, ali taj protein je drugačijeg sastava, drugačijeg aminokiselinskog sastava. Sa druge strane, ima možda više nekih dodataka, probiotika, već ne znam nija šta, vitamina, makro, mikroelemenata, to što da vidiš po dlaci. Da li je svarljivije ili nesvarljivije, vidjet ćeš po količini izmeta. Tako da su sve to parametri koje se prati i faktički ti onda se opredeljuješ za određenu hranu. Ali ima neki minimum koliko ispod koliko proteina da se ne ide, mislim, pričam... Nema, postoje određeni svetski standardi, da sad ne navodim te organizacije, koje otprilike daju preporuke.
Ali za razliku recimo od hrane za piliće ili prasiće, da tako kažem, a da to nije nikako pravi veterinarski izraz, tu se tačno kaže starter za pile, odnosno pile do 10 dana mora da jede hranu sa 22% proteina i 1,9% lizina. I to je amin. Kod pasa nije to tako definisano, zato što imamo prvo puno različitih rasa pasa, različitih veličina, različitih temperamenta, sve kod pilića, sve to uniformno. Tako da postoje preporuke i te preporuke se uglavnom poštuju pri proizvodnji hrane, s tim da se vrlo često daju veće količine baš iz tih marketinških razloga. Odnosno, ako me pitaš, mnogo sam ugnjavio celu priču, ako me pitaš, gledaš kako tvoj ljubimac reaguje na tu hranu, koliko je rado jede, a ješće uvek rado, jer će biti gladan, i kako raste, kako se razvija, kakva mu je dlaka, kako mu je raspoloženje, sve su to stvari koje su izazvane u stvari boljom ili lošijom hranom. Jasno. Sad što se bagija tiče, mi smo stvarno bili, kad smo ga uzeli, normalno, jedan je pas, pa onda i financije da dozvoljavaju, stvarno bio na skupljoj hrani, da je njemu džak između 9 i 10 hiljada bio mesečno. Jede otprilike 12 do 15 kilograma jede mesečno. To je znači, to je otprilike 400 grama do 450 dnevno, koliko ja mogu brzo da preračunam. I stvarno je jeo i to je bilo hladno presovana, bukvalno kao pelet je bila hrana i taman je iz uvoza i taman je stvarno jako lepo. I onda smo gledali nešto i vidim domaći proizvođač koji ima super premium hranu, dotaći ćemo se sad te podele, ali mi to nije jasno, koji ima sirovinski sastav manje više tuje, ali je duplo jeftinija hrana nego ta iz uvoza, što je okej, proizvodeno u Srbiji. Kao lokal patriota, normalno da probamo. Od prvog trenutka kad smo mu dali, nastavio je da jede i jede i dan danas. I sporadično mi uzmemo konzervicu neku, pa mu onako i tu se stvarno obraduje, ne dajemo mu svaki dan, nego mu daš jednom u 70 dana i kao malo dete. Tako da, sa naše strane, eto, u pravu si, gledaš ga, vidiš kako izgledaš, da li mu sije dlaka, da li nije. Da mu sija pogled. Da mu sije pogled, da je zadovoljan kad pojede, kad licka činio. Ali mi je bilo to, kako neko ko je sad uzeo psa, znaš, ti milion imaš na internetu, će svako da nađe, ali to su sve, ja sam stavio nešto na internet, ti si stavio, Tonac je stavio, šta je tu sredina, oko čega da krene neko ko je neo. Uvijek je Tonac, da. Pošto je podcast, onda i mora da bude. Sigurno. Pa znaš kako, niko neće da uzme psa da ništa ne zna. Ako ništa drugo od toga, od koga je uzeo psa, taj će mu dati prve savete i preporuke. I prema tome, ja mislim da je veći problem onoga ko uzme psa višak informacije koje ga dovode u konfuziju, da bi on razaznao šta su prave informacije, zato ja uvek kažem svog veterinara, znači ti sigurno imaš svog veterinara i on je za tebe osnova cele priče. Čak dozvoljam i to da iako sam ja profesor, da će tvoj veterinar, apsolutno koji je imao 30 puta kontakta sa bagirom, tebi dati bolji čak možda savet o ishrani nego što ću ti ja ovako knjiški pričati na osnovu svog iskustva, a u stvari bagira uglavnom laje na mene sad već drugi put. Što će reći da je možda prepoznala nešto što joj se ne sviđa u mom stavu. Jel, Bagira ti je muško, da znaš. Bagira kao panter iz knjige o džungli. Od knjige o džungli. Ali mešaju ga sa ta Bagira. Ta Bagira. Mešaju ga. Sorry, Bagira. Tačno znao da negde grešim. Tako da, neko dolazi. Tako da, veterinar je tu osnova cele priče. I veterinari znaju uglavnom ovu priču. I to vam je, sad ne znam kakvu paralelu da ti kao kad vam se, ili kad ti se desi neki problem u kupatilu, recimo, ili gradiš kuću, ili šta ja znam. To ti kažem. I onda je najbolje kad pričaš sa inženjerom, on će realno da ti kaže, a svaki majstor će da ti kaže ono što njemu odgovara. Po meni je veterinar za svakog ljubimca inženjer, koji će apsolutno pravilno da kaže šta i kako. A ovo sve ostalo su, ne želim da kažem odljivači, kinozi, oni imaju sve, međutim, veterinar je inženjer. Ajde, ostanemo na tome. Makar sa moje tačke gledišta da smo prema doktorima smo, nažalost, izgubili poverenje to koje je bilo kroz vreme nazad, ali mislim da i dalje poverenje ka veterinarima ostalo tako da se veruje veterinarima. Ima jedna zanimljiva rečenica koju mi kao veterinari često koristimo, još češće zloupotrebljamo, pa kaže kao lekar brine o zdravlju čoveka, a veterinar o zdravlju čovečanstva. To naravno nema veze sa kućnim ljubimcem, već to ima veze sa ovim intenzivnim stočarstvom, govedarstvo, živinarstvo, ali to nam je otprilike omiljena floskula, pa vrlo često tako reklamiramo naš esnaf. Dobro.
Vidi, svako dok ima. se ne izgubi poverenje i u veterinare, ali mislim da neće. Ne, ali dobro, kao i u svakom biznisu u pet industriji toliko ima sujete i onda bi se vratio na ono malo pre što si rekao, svako misli da je u pravu. Kinološki, oni kažu jedno, grumeri drugo, veterina kaže kao stručna, jedina koja je tu da kaže nešto, ona kaže treće, tako da marketing kaže četvrto i to je normalno da... A sve ima jednu istu potku finansijsku. Jasno. Nažalost, vraćamo se opet da se sve više ide ka marketingu i ka tome. Jer za razliku od lekara, pacijent može da kaže ošan se bolje ili lošije, a pas može da kaže, on se može da prepozna samo vlasnik koji je sa njim. Iako obrađe pažnju na njega, njima se da... Totalno je suludo kupiti bilo kog ljubimca, a ne posvetiti, onda je to zločin. A ne posvetiti mu neophodnu pažnju, jer onda uopšte nećete znati ništa o njemu. A i ne znam šta bi vas onda činilo, koje zadovoljstvo biste imali time što imate ljubimca. Ali dobro, svesna si ti i gde živimo i kakvih ima slučajeva. U principu, da. To je de facto bi stvarno trebalo i uvek savjetujemo da pre nego da kupe ljubimca bilo kog, ribice, mačku, psa, upoznaj se, vidi da li ti što si ti rekao, da li ti odgovara, da li ti je to gubljenje vremena da ti šetaš svaki dan, meni nije, jer mi je super za zdravlje, pa ideš, proštaš, inače ne bi izašao iz kuće, neko to ne vidi, ali da. To je jedan od razloga što sam uvijek imao mačku, da budem poštan prema tebi, Bagiri i svima ostalima, mačka je meni bila, meni mačka, još uvijek se osjeća da si imao mačku, da. Meni je mačka bila mnogo prihvatljivija, ali se ne izvodi napred. I može da se ostavi kod nekoga kad se ide prema tome, manje je bio angažman, aj tako da kažem, i to je bilo otprilike neko idealno rešenje i za mačku i za mene. Pričom sam ja i dalje živ. Sad se nadovezujemo tačno mace onda. Šta nam je za njih, recimo, bitno kod ishrane? Pa, znaš što, otprilike isti su principi. I čak mislim da ako bi statistički gledalo, ja nikako ne volim da se pozivam na statistiku, ali sad ću iskoristiti u podcastu, da kažem da mislim da je... U njuškastu, tačno. Da ima više mačaka kao kućnih ljubimaca nego pasa. Međutim, mačke su sve neke telesne težine od 3 do 5, 6 kg, kod pasa to varira, pa onda možemo da kažemo da iz tog razloga se mnogo više možda proizvodi hrane za pse, ali broj mačaka kao ljubimaca, mislim da u svetu premašuje broj pasa. To sam skoro siguran, jer kad sam išao na neke treninge proizvođača hrane za kućne ljubimce, da su oni to uvek naglašavali da mačaka ima više. Ako bi pravio neko poređenje, mogu da kažem da je mačka ostala karnivor, da je mačka ostala mesojed. Mačka, ono što je meni uvek prilog kod mačke, taj mentalitet, temperament i gde ona meni jasno kaže, pas je poltron. Kod psa nema demokratije, autokratija. Za njega je radost vlasnika osnovna stvar. Mačka je, sad ja malo zadirem u neke druge stvari koje nisu... Mačka je totalno drugačija. Ja mogu sad bi neki psiholog rekao, pa da, kako to otac maltretira u mladosti kad voliš mačku, ili tako. Mačka je sasvim drugačija, šans, nema nikakve veze. Mačka, tačno vidiš kad joj daš hranu, ona je tu, kad te ne interesuje. Ako hoće da se mazi, mazit će se, ako neće da se mazi, ne pada i na pamet. Prema tome, ona uspostavlja taj neki hijerarhijski odnos sa vlasnikom. Makar mačke koje sam ja imao, ili možda problem u meni. Ne, ti si drugi ili treći koji kaže za mačke, apropo kao mačke su kao žene, jedna gošća nam je rekla, mačke su kao žene, psi su kao muškarci. Znači, psu može sve, kako god, mačka, mazi me sad dosta, nemoj više. Sad da ne bi seksistički pristupao ovoj priči, ali meni je taj, recimo, temperament i mentalitet izuzetno odgovarao i nekako sam pronašao sebe u tom odnosu sa mačkom. I samim tim to, mačka, kažem, to se i malo se prenosi i na model ishrane, jer mačka je mnogo striktniji mesožder nego pas. I ako kod psa možemo da kažemo odnos biljnih i animalnih hraneva je 50-50, kod mačaka je to 80:20 ili čak 90:10. Sa druge strane, mačka ima mnogo izraženiji taj senzorni pristup hrani. I možemo da kažemo da vrlo često mačka neće da pojede ono što bi pas pojeo. I treća stvar, mačka ima čitav niz nekih enzimskih nedostataka u svom organizmu, pa ono što pas može metabolički da pretvori, recimo, možda unese karotin koji će se pretvoriti u vitamin A u njegovom organizmu. Mačka mora da unese vitamin A. Ne može karotin koji je provitamin. I isto ima tako par nekih primjera, tako da mi obično kažemo pas može bez ikih problema da jede mačiću hranu, ali mačka, čisto gledajući metabolički, ali mačka ne može da jede hranu za psa, jer nema te enzimske mogućnosti da koristi
kao pas. I iz tog razloga mačka je dosta specifičnija. I ako bismo pravili opet paralelu i cene košte, mislim da mačića hrana sigurno skuplja od pseće hrane zbog toga što je komplikovanije proizvesti i što je većinski udeo animalnih hraniva koje su po pravilu uvek skuplja od biljnih hraniva. Tako da mačku nahraniti, ja bih rekao i uvek i za nas nutricioniste je mnogo veći izazov, mnogo veći su zahtevi, jeste, međutim, naravno, industrija hrane za životinje to radi na jedan seriozan, što bi rekla moja baba, ozbiljan način i njima to nije problem, ali kada mi pričamo o ishrani, recimo, postoji jedna aminokiselina kod mačaka, čiji deficit utiče na slabost srca, može dovesti do slepila, to je neki taurin. Kod pasa se taurin stvara iz drugih aminokiselina i uopšte ne morate da vodite računa o tome. A mačke su izuzetno senzibilne, osetljive na nedostatak tog taurina i vrlo često ćete sresti mačke koje su po ulici, koje nisu udobljene, da su onako zgrbavljene, pa vrlo često imaju problem sa očima, pa to je sve zbog tog nedostatka taurina, jer one baš hraneći se po kontejnerima i one stvarno nisu mogućnosti da dođu do sirvena koji sadrži tu sulfoaminu kiselinu. I čitav niz drugih stvari, tako da možda sam i zbog toga imao mačku. Nahraniti mačku je veći izazov nego nahraniti psa. A recimo u kojoj količini onda jeste skuplja hrana, ali pretpostavljam da mačka mnogo manje jede? Pa isto je to, ima ona manje. Pa znaš kako, otprilike sve mačke su, zašto? Prvo, mačke su mnogo je manje rasa mačaka. Samim tim mnogo je manje variabilnost u telesnoj težini. Vi imate psa od 3 do 63 kg. Sve mačke su vam i više, naravno. Sad sam lupio 63. A sve mačke su vam od 2 do, 5-6 kg. Prema tome, sve mačke vam jedu otprilike 50 do 100 grama hrane, tako da nije to... Znači ima psa koji jede 400 grama i mačka koji jede 50-60 grama. Jel savjetuješ da jedu jednom dnevno, 2 puta, ili ima veze koliko puta jede? Mačke jedu često. I to je opet atavizam. Šta je radila divlja mačka? Čime se hranila? Miševima. Ima podatak da u prirodi ili... Da, u prirodi, aj tako da kažem, znači mačka koja nije u kući ulovi između 17 i 18 miševa dnevno. I mačke su lovci. Mnogo veći lovci nego psi, prema tome oni imaju taj predatorski instinkt i iz tog razloga ja sam mačku hranio malte ne, neću da kažem ad libitum po volji, uvek je bilo u posudi hrane za mačku. Samo kad bi nešto bio specijalitet za nju, onda bi posebno, to su oni sosići, koji se, tako se danas to zovu, što se one razbijele, ili recimo moja mačka obožavala masline. Ja s kim god sam pričao, sve je to bilo masline, znači ona je kad je u sobi, kad se otvori teglast masline, znači nepogrešivo i obožavala je masline, pogotovo što je to imala prvo funkciju igre, malo se zezao sa njom, udara šapama i posle u slast pojede. Uzeti je maslinu je bilo nemoguće. Tako da kažem, ja sam mačku hranio po volji, odnosno uvek je, drugo, mačka i noćna životinja, uvek ona noću ode nešto čapne i to je to. Kod psa nikako. Pas nije hedonista. On uživa u hrani. Pas je, kako to da kažem, oportunista. Jer živeći sa ljudima u ranijem prvobitnoj zajednici ili kada već, kažem, bilo je perioda kada nije bilo hrane. I pas je naučio da postoje ti periodi i on koristi svaku priliku da jede ne zato što mu se jede, nego da bi nabacio rezervu, možda će doći loš period, ko zna šta će biti sa vlasnikom. Šalim se, ne razmišlja tako, ali i to mu je ide. Iz tog razloga odrasli pas se hrani jedanput dnevno. Jer bi on non-stop, mačka ima prefinjenija, ima te instinkte, ima više se kreće i u stanu ona se kreće. Pa s obzirom da si ti navikao na masline, ne bi ona tebi miša ulovila. Ne, nisam ja navikao, nego je ona navikla mene da voli masline. Vraćam se na ono, rekao, divlja mačka lovila 17 miša, mislim da tvoja niti bilo koja kućna mačka ne bi više lovila miša, kao ma biće hrane pustiti. Jednu mačku koju smo imali, znam da smo tada imali miša na terasi, imali smo neki orman, ona, iako je lovac, sad to su uopšte nije primetila tog miša, nego smo mi naš. A sa druge strane, kad smo imali jednu drugu mačku i živjeli na nekom drugom mestu, ta mačka je uspela da ulovi, ja mislim, lasta da je bila.
da je uspela da ulovi i da donese ponos, znači koja je bila isto kučevna mačka, nigde nije izlazila, uspela da ulovi ostalo je u genu nešto. Jeste, jeste. Tako da i tu, kažem, postoji variabilitet, ali mačke su lovci, mačke su mesožderi i mačke imaju totalno drugačiji ritam, cirkodijalni ritam života, a samim tim i ishrane. I kažem, odraslog psa, 1 put hranjenje dnevno, i ako možete pritom da izdržite, da mu ne dajete nikakve nagrade, poslastice i sve kao ovo, to je idealno i to je najbolje za psa. Ali, raznovrsnost ishrane je bitna. Bitan je taj njegov nos. Znači, da on u gotovoj hrani, tu je izmešano sve. Imate i 4% divljeg jelena i 50% kukuruza i čitav niz različitih dodataka i čitav niz konzervanasa i sve to, njemu je nos razluđen. On više tu ne pravi nikakvu razliku, ali zato kad ga izvedete napolje, on će da stane pored, šta ja znam, neke bačene konzerve, pa će da uživa tu, jer osjeća ono što jeste. Iz tog razloga, kažem, ja volim da bude kombinacija, uvek ako se vratimo na ono pravo pitanje, što sam još pre 3 dana pitao, očigledno dugo pričam. Traje nama. Ja volim da hrana bude raznovrsta, znači da bude i kuvani deo, i granule. Kod odraslog psa, ako to može da se uradi 2 dana granule, 3 dana kuvano. Ono što ne bi trebalo nikako, a to je da se, izgleda smo se sprijateljili, posle moje priče o mačkama, ne bi trebalo nikako stalno menjati taj odnos hrane koji ima različitu količinu vode i suve materije. To onda izaziva problem u digestivnom traktu, da ne pokazujem ni na sebi ni na bagiri, i onda dolazi do proliva i tako dalje. Znači, treba ustaliti to, ali raznovrsna hrana je, po meni, sve ostalo je neka vrsta zločina prema psu. Jasno. Mi gledamo, kažem, stvarno ne menjamo... Mislim, ne pravog zločina, ali trebamo dozvoliti da taj njegov prirodni instinkt, da taj nos uživa u odabi, jeste. Ali imali su situacije, recimo, i to je uvek pitanje bilo, zašto napolju imaju sve kući i nađe napolju izmet i pojede? Evo, to pitanje za tebe kao to možda bude dvostruka ne kažem da je Bagir radio, jeste radio kao Mario. Jedan od razloga možda bude, mi to zovemo izopačen apetit ili alotrifagija. Međutim, nije uvek izopačen apetit ono što nama ne izgleda, možda on ne pojede ceo izmet, možda pojede neke nesvarene delove koje se njemu sviđaju. Ako je u pitanju izopačen apetit, to znači da njemu fali nešto. Fali ili neki mikroelement, ili neki makroelement, ili neka aminokiselina, i u tim slučajima poješće izmet, lizaće zidove, ješće velike količine trave, znači pokazuje, to vraćamo se na onu priču o kompletnoj hrani, fali mu neki hranljivi sastojak. I to nije samo privilegija pasa, to je privilegija svih životinja, da kada imaju neki deficit u hranljivoj materiji, oni pribegavaju alternativnim, a po nama vrlo često izopačenim izvorima. To što mi ne razumemo nešto, opet se vraćamo na ono, ne mora da znači priroda je to uredila mnogo bolje. A sa druge strane, vrlo često psi imaju, možda i ne pojedu izmet, ali se uvaljaju, recimo, u izmet, ali tako? Sad se opet vraćamo na onaj vuči model ponašanja. Vrlo često, kažem, psi sve što vide, sve što osete moraju da verifikuju njuhom. I tek kada verifikuju to mirisom, onda je to za njih kompletna informacija. Ovako im je sve poluinformacija. Ranije, da bi se pas ili vuk, da bi se definisao u svom čoporu, on se recimo naleti na balegu, uvali se u to i odjuri sav ponosan u svoj čopor, to je informacija o tome da je potencijalna lovina bila tu, da on ima informaciju šta i kako, i on je ponosan na to. Jer na taj način, putem čula njuha, oni komuniciraju među sobom i on se uzdiže. I to je čist atavizam koji je ostao, ima negde u glavi podsvesno, na taj način on će obavestiti, ja sam rekao, čopor svoj, da je potencijalna lovina ili potencijalna, znači to su sve oni stari atavizmi ili instinkti. Jel, ako kažemo izbor hrane, možda bude dvostruki. Razum kod nas ljudi i instinkt kod životinja, ali tako? Po tome se razlikujemo. Jeste. Sada razum, svako bi rekao, pa razum je mnogo privilegovaniji i mnogo autoritativniji. Znači, kad koristiš razum, ne možeš baš tako često da pogrešiš. Odnosno, mislim da postoje 2 mogućnosti kad možeš da pogrešiš, to je marketing, znači kad te ono bombarduju kao klinci. Mnogo će rađe da jedu čips koji ovo, jeste. I druga stvar, placebo efekat, što smo svi skloni tome.
A instinkt to ne poznaje. Ne kažem da instinkt ne može da bude pogrešan. Može instinkt da bude vrlo često pogrešan, ali psi se hrane. I sve ove radnje koje kažeš pojeo izmet, uvaljao se u izmet, to je neko instinktivno ponašanje koje je izazvano nečim iz prošlosti, iz onog filogenetskog modela iz koga je proizašao pas. I neće možda svi, možda će mnogo više one lupoidne vrste pasa tipa malamut, husky, koji su najbliže vuku. Možda će, ja ne znam, nisam radio te statistike, a sigurno postoji, rade se svakakve analize. To je peta kategorija pasa. Možda peta. Ja sam imao drugu gosta, tako da sam zapamtio. Može biti. Možda oni to češće rade nego ostali, zato što su oni najpribližniji vukovima. Tako da, kažem... Najmanje ih čovjek pripitomio na... I sad si mi lepo rekao, kaže da jede travu, on je jeo recimo travu kad hoće da povrati nešto. Međutim, u posljednje vreme vidim da jede napolju travu, a ne izbacuje, tako da definitivno onda hvala ti, dao si mi da vidim šta mu fali. I da li mu fali? Možda mu stvarno fali malo te odnosno vlakana. Jel, sad opet, ako bi psa hranio izgladnelog psa, ako bi hranio, sad doneseš mu, recimo, celo telo praseta ili šta ja znam, znači nije leš, u stvari, ubio leš praseta, biće zanimljivo kako uglavnom psi pristupaju, ajde kažem, tom plenu, nazovimo ga to plenom. Prvo pojede uglavnom iznutrice, to uglavnom jetru i vrlo često krene od toga od crevnog sadržaja. Odnosno pojede, jer to su jedini biljni deo koji se nalazi u organizmu svih životinja, ono što je biljod, recimo prase ili tele, zec, što je pojeo, a to je znači u crevnom sadržaju. Zašto? Jer najbrže se energija, ako si gladan, a pas je uglavnom uvek gladan, najbrže će energiju da dobije iz tih ugljenih hidrata. Teško iz proteina i teško iz masti. Zato iz tog razloga on prvo pojede taj crevni sadržaj, to je već svarljiva biljka, svarljivi ugljeni hidrati i jetru, zato što je tu taj glikogen. To je rezerva isto ugljenih hidrata i to mu najbrže nadopuni taj energetski pul, a i tako da kažem. I to je opet teško ćete vi videti da, šta ja znam, vuk ili pas prvo krene na but da jede. Čak ni ja kad naručim jagintniju, prvo što pitam, je li da nije od buta. Slučajno, je li oču po trbušinu, očuje masnije, slasnije delove, tako i sa psima. Pričajmo oni isto jetru kad bi da... Nemam ništa protiv ovoga. Da, ma jasno. I vrlo je to slično, i kod nas i kod pasa su ti atavistički. Kad sam gladan, prvo ću masno i ovo da pojedem, tako da... Razumemo prirodu prvo i onda da... Prirodu od koje smo se odprirodili, da kažem, odnosno odrodili, a sa druge strane toliko imam, pogotovo mi se pitamo i možemo, i mogu da kažem, Kelendur, nemoj od buta da mi doneseš, ja sam veterinar, prepoznaću. Ali psa niko ne pita i kažem, toliko tu ima raznih hemijskih supstanci, agresivnih termičkih tretmana, tako da on skoro uopšte ne, a gladan je. Tako da jede ono što mu servirate. I eto još jedna preporuka, uvek bi preporučio, ako može, konzervisana hrana, pa da se doda neke energijske ideje, ali u konzervisanoj hrani prvo vidite, to su veći komadi, vidite o čemu je reč. S druge strane, nije tako agresivan hemijski tretman, dovoljno je konzervisati blago na termički način. I treća stvar, tu dozvoljava se upotreba povrća. Znači, možete tu. Kod granule hrane više da pročitate, ima šta ja znam, blitvu, zelje, ali to je toliko termički razrađeno da vi faktički jeste ušlo to u sastav, ali nemate više nikakve koristi kako to povrće treba da donese neki nutritivni benefit. Ali ima to nešto opet marketinški, hladno presovana, termički? Pa ima, znate šta, sve što je hladno. To bi trebalo u stvari da sve što nije podvrgnuto agresivnom termičkom tretmanu, to su očuvanije hranljive materije. Vitamini su termolabilni, znači svaki termički proces uništava te vitamine. Aminokiseline takođe dolaze do denaturacije proteina i onda nemaju tu svrhu. Kao recimo, ono što se priča, ovo brašno, ali to je pod kamenom, potočara. Zašto je to bitno? Ima 8 redova kukuruza. A ne, to je kukuruz osmak, to je genetski stara sorta koja se nekada... Ali kad se melje, zašto je potočara, zašto je onaj kamen bitan? Zašto se tu ne razvija visoka temperatura i ne uništavaju se termolabilne hranljive materije. I zbog toga je taj ili hladno ceđeno maslinovo ulje, znači nije termički postupak, a pa gde masti prolaze u neka druga štetna jedinjenja, manje ili više štetne jedinjenja, tako da svaki termički postupak jeste sa higijenskog aspekta sigurniji.
ali s druge strane dosta dovodi do razlaganja i razaranja hranjivih materija i samim tim one često mogu da budu i štetne, a ne samo korisne. Znači, složili smo se onda raznovrsna hrana, psi do 400 grama, kažem, Bagi nam jede 2 puta, to nam je ostalo još kad je mali bio, ali nije halapljiv, nego jedna činjenica ujutru, jedna uveče, ali vratit ćemo ga onda ili na ujutru ili na uveče. Maca 50-60 grama i isto raznovrsno, onako, one imaju one paštetice i... Imaju svašta. Oni baš imaju... Da. Ima i psi svašta, ima toliko tih različitih oblika, samo onda, kažem, lepota je raznovrsnosti, ali trebate da nađete vašu šemu. Jer nije isto sosić koji ima 40% vlage i suva hrana koja ima 10% vlage i konzervisana hrana koja ima, znači tu je sve različiti odnos vode i suve materije. Jasno, a kad pričamo o mleku za mace, ono može da pije mleko koji... Može, što da ne, naravno. Da. I psi, naravno. Sad postoji ta priča kako stariji psi, nije priča, mislim, utemeljena je potpuno da stariji psi nemaju enzim laktazu, laktoza je mlečni šećer i iz tog razloga ne mogu da vare u potpunosti mleko, pa se javljaju različiti digestivni problemi. To je činjenica, ali daleko od toga da je toliko raširena koliko se priča o tome. Opet ranije, ja ne znam da je bilo toliko priča, mi to zovemo intolerancije na laktozu, ali verovatno i ranije je bilo mleko direktno dolazilo u potrošnju iz krave, a sada je to toliko, opet prolaze različite hemijske tretmane, ko zna šta se dešava, ali čim je sisar u pitanju, a psi, mačke i ljudi su sisari, pa logično je da je mleko nekako najprirodnija namirnica koja bi se koristila u ishrani i ljudi, i svih ostalih sisara, pasa i mačaka, zato se i zovemo kao grupa sisari, logično. Međutim, to je onda malo komplikovanije. Opet se vraćamo u komoditet vlasnika i interes, odnosno profit industrije hrane za životinje. Tako je. Pa, nažalost, uvek dođemo do tog novca, kako god se okrenuli, vraćamo se nazad. Jeste, da. A reci mi, šta je po tvojom mišljenju neka najveća greška koju prave vlasnici, bilo pasa, bilo mačaka, u izboru hrane, o, ne znam, nagradicama, tek ćemo do njih da dođemo, ali možemo, eto, tamo nam je šlagvort na... Prvo, najveća je greška ako se odluče da imaju psa i mačka, a ne znaju šta to znači, šta to povlači za sobom i onda upropaste i sebi život i upropaste tu životinju. Znači, to je osnovna, prva greška koja pretpostavlja sve ostale potencijalne greške. Znači, psa, mačku, guštera, zmiju, bubašvapu, već ne znam šta treba imati, treba jesti. Ja se šalim, ono ranije što su mi zvali štetočine, to su sada egzote. I recimo nama sad veterina se uglavnom bazira na malim životinjama, na kućnim ljubimcima, jer više goveda, svinja, živina, zbog čega sam ja upisao veterinu, iako sam iz grada, više ne postoji i sada postoji ta jedna jako velika populacija egzotičnih životinja tipa ježevi, ono levo desno, što se drži po gradovima i što predstavlja i tekako nezanemarljiv broj pacijenata koji dolaze kod nas na kliniku, na fakultet i mi sad imamo, ja mislim, čak i predmet za egzotične životinje, što ranije uopšte nije... Tako da se menja taj inženjering i arhitektura kućnih ljubimaca. I to, kažem, je prva greška i taj jež zahteva neku negu, zahteva neko posvećenje, neko znanje koje zajedno sa tim ježem on uči o vama, vi učite o njemu i zato se zove kućni ljubimac, što trebate pre svega da imate vreme da mu se posvetite. Ako ste tu omanuli, sve ostalo džabama. Džabe, da. A ako ste spremni, kažem, to je onda jedna divna simbioza sa tim ljubimcem gde dosta i vi naučite od njega, a i naučite vi puno o njemu. I kad je u pitanju čista ishrana, možda je neki mitovi, opet mi Bagiru gledam, igračke. Psu to ne znači mnogo, jer ne razpoznaje boje. I ono što vidi, super, kako crveni, lep, šta ja znam, već ne znam šta, miš, to njemu ništa ne znači. Jer ne razpoznaje boje. Znači, te igračke mogu da budu onako manje više zanimljivo. Ono što se kaže, pas se nagrađuje ljubavlju i kažnjava odsustvom ljubavi. To je njemu najbitnije. Rekao sam već nakon, pas je poltron i on u našem društvu prosto traži od čoveka da bude dominantan i za njega je sreća kada je vlasnik zadovoljan. I ono što mi vrlo često zaboravljamo ili čak možda neki put i ne znamo, pas s tom svojim nosem, tom svojim njuškom i tekako može da oseti ono što nas trenutno čini srećnim ili nesrećnim. Jer naš miris se menja,
Ne samo zavisno da li smo ozvoljni ili ne, da li smo nezadovoljni, šta smo jeli, kako smo ovo, i pas na taj način komunicira sa nama. I on je srećan kad smo mi srećni. I njemu naša pažnja i naša ljubav mnogo više znači od igračaka. To bude, znači, pomilovati, očešljati psa, izvesti ga napolje, ba zbog tog nosa, znači zločin je kada psa držite non stop u zatvorenom prostoru. On nema onda komunikaciju sa drugim životinjama, a to je jedna od sfera koja je njemu jako bitna. Rekli smo 3. 3. Da. Čovek, hrana, čovek i ostale životinje. Da. Znači, preterivanje nikako i to je neka najveća greška onako, ali tamo smo se nadovezali... A to je već ponašanje, pa tu imamo mi katedru, imamo predmet koji se zove etologija. To je nauka o ponašanju životinja, tako da bi moje kolege s etologije mnogo pametniji, mnogo više pričali o tome, sad malo dodirno od toga, jer hrana je opet neka vrsta utiče na ponašanje, pa eto dao sam sebi slobodu da malo pričam i o ponašanju životinja. Dobro, tamo si mi rekao i to, pošto mi na kraju uvek imamo na kraju njuškasta, gost nominuje nekog koga bi voleo da vidi u njuškastu, tako da ćeš na kraju imati tu čast da nominuješ nekog koga god, kolegu, šta god, koga misliš da bi nam super bio ovde. Dobro. Ali ajde, da se vratimo samo sad na te nagradice. Prosto se plašim svog izbora, šta mi je prvo palo na pamet. Neću reći. Dobro. Vratimo se na nagradice i one greške koje najviše prave. Pas cvili, evo vidio si malo pre Bagiru, evo ti, lakše mi je da ti dam jedan štapić nečega. Ajde krenemo od tih za čišćenje zuba. Koliko to čisti zube i da li to čisti uopšte zube? Čisti, kako da ne, pogotovo sad ranije su se davale dok nije opet industrija hrane za životinje nije toliko razvila, pa se prave ove plastične kao kosti, tetive za žvakanje i tako dalje, ranije su davali koža, tetive, pa čak i kosti su bile, kosti koje su u stvari dezert za psa i koje je uvek dobar izvor i hranjivih materija i čitav niz drugih ima nekih pozitivnih stvari, ako zanemarimo negativne koje mogu da se dese, a možemo i o tome da pričamo, i tekako to čisti zubalo, da tako kažem, odnosno ima pozitivan efekat. Kod psa koji ima zdravo zubalo i koji ima, kod starijih pasa kojima je zubalo narušeno, naravno da to nećete da koristite, tu ćemo biti dosta obazrivi. Evo nos, njuška šta radi. Verifikuje sad informaciju. Da, pa sada verovatno ima informaciju od ranije koje je sad verifikovao njuhom. Nešto je video, nešto već ne znam i sada on to verifikuje lagano njuhom. I da, ja to uvek preporučujem, jer svakako čisti zube, a sa druge strane i kosti su dobre, jer daju izmetu, odnosno peristaltici u crevima daju na čvrstini, pa se onda tako indirektno i ove analne žlezde, ima pritisak sa unutrašnje strane, pa se lakše prazne. Prema tome, ja sam uvek za to da se kost ili te tetive ili već kako sve to zove, tric, ali smislene da se koriste. Zašto da ne? Da. A ima ih toliko, mislim, okej, to super, i ono voli i uši, voli grkljane, one voli... A mislim da voli Bagira moje čarape, sad nije. Mačke, da. Ne, mačku već 3 godine, mada čarape sam menjao. Aha, dobro. Nešto je nanjušio. Pa dobro, s veterinarskog, tako da ko zna koga je nanjušio tamo na... A one, sad imaš milion tih nagradica, koskica, keksića, šta tu ima nutritivno, valja li tu išta? Pogledaj ovako, nutritivno uglavnom ima nešto što sigurno da ima nešto, nutritivno pitanje koliko je to neophodno i koliko je to potrebno. Sve nagrade su bazirane na tome da su dodati određeni korigensi ukusa i mirisa koji će biti ultra zanimljivi za psa. Da, zato i jeste nagrada za njega, zato što će halapljivo, osetit će nosom da je to i poješće ga halapljivo. I to jeste, ne možete vi njemu za nagradu da date, kao što sam ja mački dao maslinu, drugo koja ima omega-3 masne kiseline, pa možda da kažemo to je zdravo, nije ona zbog toga, ali druga mačka, baš je bilo briga što tu ima omega. Znači, tu su uglavnom razni dodaci koji trebaju senzorno da aktiviraju taj proizvod i da bude zanimljiv za psa. Sigurno ima i nekih nutritivnih delova, ali to nikako nije prioritet. Znači uvijek da se baziramo na tome, na tim žilicama, na nešto je opet prirodno, odimljeno. On kad uzme ono odimljeno, onaj rep ili nešto, celu sobu ti zamiriše, ali opet je prirodno. I prirodno ima smisla, s druge strane, rekao sam, kad je kompletna hrana za pse, onda znači ne treba ništa preko toga dodavati, jer sve vodi u gojaznost. Gojaznost, rekao sam, najveći problem savremenih pasa i nije to samo gojaznost, vrlo često gojaznost, iako deluje pozdojevo, možda dođe do sekundarnog deficita. Odnosno da kad nešto u višku unosite, to sprečava resorpciju drugih stvari, pa vi dođete do takvog sekundarnog deficita, rekao bi pas debeo, kako on može da ima deficit
nekih vitamina ili aminokiselina, pa može zato što si, recimo, ako višak kalcijuma unosite, doći do deficita fosfora, neće moći da se usvoji i tako dalje. Gojaznost je prioritetni problem, najveći problem zdravlja pasa, sistemski, može da vam pravi čitav niz problema, ne daj Bože da pas slomi nogu ili nešto da mora da ide na operaciju, masno tkivo je ogroman neprijatelj anestetika, da tako kažem, i prema tome treba izbegavati sve stvari koje vode psa u tu tovnu konstituciju, odnosno koje ga vode ka gojaznosti, jer onda je to problem za sve. Opet se vraćamo na čoveka, nije on taj koji je tražio nagradici, nego je čovek kao daj da ga nagradim, kao evo te drži pa. On hoće da traži nagradu iz prostog razloga što, eto, dresura pasa, to je jedan od primera kako se zloupotrebljava. Naravno, ja sam uvek za dresuru pasa, ali to je tipičan primer kako pas reaguje, znači sve je to ta njegova oportunistička priroda, daj mi ti bilo šta da ja napravim rezerve za neki potencijalni period i da mi gazda bude zadovoljan. To su dve stvari koje njega vode u svemu tome. I vidimo sad se opet vraćam na, nikako ne mogu s onog džaka da se skinem, da stoji, nema soje, nema žitarica. Mačka u džaku. Da, mačka u džaku, da ne znam šta je unutra. Da nema soje, da nema, kukuruza recimo. To je non-grain hrana. Zašto? Zato što i kukuruz i soja su nekako najanatemisanije zrnevlja. Kad kažete u Americi kukuruz, to je ono, vrlo često se dovodi u vezu prvo, onako, ne neko selektivno, ne neko naročito hranimo. U ishrani životinja, čime se ja osnovno bavim, kukuruz je 50% svake recepture. Nisam siguran da kažem da nema i u ovim recepturama 20, 30, 40% kukuruza, ali nekako kad se kaže kukuruz i sojino zrno, to ima prizvuk loše sirovine. I mi kad kažemo, neću kukuruzni hleb, nego ovo, nemoj ti meni kukuruz ili nemoj soju da mi daješ, ima prizvuk lošeg. Zato što prvo imate genetski modifikovanu soju, inače soja je izvrstan izvor proteina. Sojin protein je najbliži proteinu mesa. Ali to je prepoznala industrija, soja se gaji u ogromnim količinama, genetski modifikovana, prska se raznim stvarima, isto kao i kukuruz, i iz tog razloga stvoren je taj prizvuk loše sirovine. Kukuruz može da bude zagađen aflatoksinom, ali mogu i ostale žitarice. Ali, vi ako nemate kukuruz, vi morate da ubacite neku drugu žitaricu. Fali energija. Da li će to biti pirinač? Da li će to biti ječam? Da li će to biti tritikale? Da li će to biti... I onda kad kažu no grain, to je u stvari sve jedna vrsta zablude. No grain znači nema zrnevlja. Zrno je i kukuruz, zrno je i pirinač, zrno je i ječam, zrno je i soja, zrno je i pasulj, zrno je i grašak i šta ja znam, šta sve. Znači, nije non-grain, nego uglavnom ne kukuruz, ne soja, jer je to u glavi svih nas u stvari prizvuk loših sirovina. Tako da ta non-grain dijeta, ako bismo gledali čisto botanički i morfološki, po tipu hraniva nikako ne stoji, jer sigurno imate neko zrnevlje. Ne može da vam dođe energija iz lososa, nego će vam doći energija iz nekog biljnog hraniva. Da, i tamo si sada nastavljamo za to šta, ili ima nešto šta mačka ne sme striktno da jede i šta pas ne sme. Rekao si pasulj, a znam recimo da grašak ne sme ili... Nije sve to zavisi, dosta je to individualno, odmah da ti kažem. Znači nema ništa što baš ne sme. Pa ima šta, recimo, nešto ne sme. Rekao sam za taj teobromin koji se nalazi u kakao, to stvarno ne bismo, ili to za psa kao rasu, kao vrstu, ne kao rasu, je to za psa kao vrstu otrovno. Ali s druge strane postoje, recimo, kad su u pitanju mesa, iz nekog razloga pas nikako neće jede meso puževa, bez obzira kako je spremljeno, ali to ne znači da baš Bagira kao jedan od milion pasa neće pojesti i kaže meni je super. Smatra se uglavnom da psi neće da jedu kad su u pitanju biljna hraniva, karfiol, krastavac, rotkve, patliđan, ni gljive nešto neće, pečurke neće preterano da jedu. Eto, to su otprilike, međutim, to ne mora da znači. Ja sam sretao pse koji jedu pasulj, se isto, bob se navode kao neukusna hraniva, ja sam sretao pse koji se razbiju od pasulja. Ali ne može pasulj da bude jedino hranivo. 30% pasulja, 20% nečega i 50% neke mesne prerađevine bit će za nekog psa odličan obrok. Tako da, to je dosta individualno i dosta zavisi, zato je i ova hrana, peletirana hrana i tekako
našla svoje mesto, jer je tu sve toliko to izmešano da pas uopšte ne može da dođe do toga. Jer industrija hrane za pse se i za mačke se trudi da ono što psu prije, da to bude dominantno, onda to dodaju kao dodatak. Postoji čitav niz korigensa ukusa i mirisa koji u stvari definišu senzorno karakteristiku gotove hrane. I ti kao vlasnik nikad nećeš biti u prilici da saznaš da li tvoj pas voli ili ne voli karfil, ako ga hraniš samo granula. Ne znam koliko ti je to bitno u životu, da znaš da li... Ali, meša od puževa, pa nisam ga ni pitao da li bi... Eto, recimo, to su neke informacije za koje ćeš ostati uskraćen, ceo život ako ga budeš hranio samo granulirano. Jasno. Znači da probamo. Ne, to je jedan... A i on će biti uskraćen. Znači, opet sad mi onako sebično malo razmišljamo, neću znati, ali mislim da bi on volao čak i da se susretne sa nečim što ne želi. Pa opet je to za njega informacija nova. Znači, kad se on prvi put susreo sa ježom, kako je skočio. Znači, crtače kad skoče sa sve 4 noge, tako ti on išao. Tako da vidio si koliko laji, koliko se plaši. Vidio sam. Nadam se da mu ne ličim na afričkog patuljastog ježa, što je jedna od omiljenih enzota sada u Beogradu. Vidiš kakav ti. Smirio sam se skroz. Jeste. Ne, to mi je bilo bitno. Kažem ti, najveća mana u stvari interneta što svako ima svoje mišljenje. Ja sam, razbili smo do 5-6 mitova do sada samo, a nismo zagrebali. Između ostalog je bilo to, ne sme pasulj, ne sme krompir, opet zbog ugljenih hidrata i tog... Ne, naprotiv, zašto ne bi smeo krompir? Samo ti pričam, kažeš ti samo šta... Krompir je vrlo sličan pirinču. Evo, recimo, pirinačku je sastojak svih, ja moram kažem, pirinač je dobro hranivo, ali mislim, po meni, da je malo precenjeno. Zašto? Bi tako i mogli o svakom hranivu pojedinačno da pričamo, mi zašto nas to daleko odvesti. Ali čisto kod pirinač, prvo pirinač mora da se termički obradi. Kad se termički ne obradi, ne može da se, pas ga neće jesti. Za razliku od nekih žitarica, recimo, kukuruz, ječam, pšenica, dovoljno i samleti, pa će pas vrlo često i vrlo rado da ga pojede. S druge strane, pirinač ima veliku energetsku vrednost, ali je brzo svarljiv i on drži energiju kratko. Znači, neće da on drži energiju kod psa duže vremena. Tako da je on idealan samo kod nekih stvari, recimo kod pasa kojima treba velika količina energije, obavljaju neki eksplozivan rad u kratkom vremenskom periodu. Ali posao vam pirinač baš i nije tako dobro hranivo, jer pas brzo ogladni, nestane mu energije. Slično tome i krompir. Isto se mora termički, krompir, psi jedu krompir i tekako. Uopšte nema razloga da kažemo da krompir spada u namirnice ili hraniva koje pas neće ni ok, naprotiv. Toliko, kažete, ima mi to, tako da hvala ti još jednom na vremenu, razbili smo par komada koji su ko neko ko uzima životinju ne zna i ko će isto da pročita to na internetu, tako da ovo nam njuškast nam manje više i služi zbog toga. Edukacija. Za edukaciju, tako je. Elektronski dosite i obradovi. Pa jeste, zato što ti ljudi ne vole da čite, normalno mi imamo i blog, ali ko čita više, moraš da mu kažeš, čak i to kad izbacimo neke reelse, ti moraš da mu titluješ, da on vidi da li će da uđi da pogleda, što je okej, brzo živimo, mnogo informacija. Tako da razbijamo i mislim da će biti zanimljiva epizoda gostima. Vidjet ćemo. Kako se rekao, lajkujte i subscribe. Tako je, da, evo sad ste da pozovem ljudi, udarite opet jedan like, share, subscribe, tu možete da nam pomognete i da nastavimo još bolje. A sada samo bi napravio jednu kraću, u stvari pauzicu. Za nas će biti pauzica, za Bagije neće, pošto je volio da pozdravim naše drugare iz King Choice-a iz El Shapa. I to je ono što Bagi uvek na pola emisijice, evo ga, čuje šta se dešava. I to je nešto što nam je Đole doneo kao poklon i od tada on ne prestaje. Sad pogledaj koliko je nos bitan. Kako će da pristupi svemu tome? To je to, to mu je verifika, jeste. Evo ga, imamo i činicu. Lajkovao ga i njuško. Tako da ono što ljudi ne znaju, definitivno, mislim, pretpostavljam sigurno, zna Đole i zna da ste ti i kolege sa veterinarskog fakulteta da ste radili na recepturi njihovih sokića, odnosno prvih sokića na svetu. Što je meni jako drago bilo kad sam s Đoletom pričao da se nešto tako proizvede. Mislim da ima još soka po svetu, ali prvi inovativni, revolucionarni proizvod za ovaj deo Evrope, odnosno za zemlje bivše Jugoslavije sigurno, pa čak i okruženja, ali ima soka možda ne ovako koncepta i ne na ovaj način proizvedeno. Da nema. Ima pivo, ima vino, čak sam video. Ima i sokova, ali... Možda ga nisu tako definisali na... Pa ima i tako definisano, ali ne ovo koncepta i ne na ovaj način, jer ovo je baš sok. Namena soka
je pre svega da ugasi žeđ i da stvori osjećaj prijatnosti. I to jeste sok, nije dodatak, nije suplement koji bi trebao da ima nekog direktnog dejstva na zdravstveno stanje, pri čemu smo mi u ovom soku otišli stvarno korak dalje i pokušali smo da osim te osnovne namene, gašenja žeđi i prijatnosti, i na donekle povećamo hranjivu vrednost, pa smo dodali neke dodatke koji utiču na zdravstveni status pozitivno pasa, ali nikako ne možemo da kažemo taj sok dodaj ga pa ćeš da izlečiš, može da prevenira neki problem ili da pojača trenutni zdravstveni status, ali to nije lek i nije suplement, nego je baš sok. Da, i to mi, kad sam pričao sa Đoletom, ako što si ga nazvao sok za pse, u ideji uopšte, ili meni je asocijacija na sok šećera. I meni je toliko bilo odbojno, eto, i naša percepcija što je loše, neki put zaključujemo pre nego što pročitamo, recimo, tu deklaraciju, dok ga nisam upoznao i on kaže, normalno nema šećera zbog pasa i ostalog, ali eto, kao možda sam pogrešio, možda smo mogli drugačije da ga nazovemo, ali kako, ajde, on ti je pričao i kako je na ideju uopšte i kako je do tebe došao? Jel možda podeliš sa nama? Ne znam kako je došao na ideju. Verovatno, mislim da Đorđe isto ima psa jednog ili dva i verovatno u toj kohabitaciji, u tom druženju sa psom želo da napravi nešto inovativno, nešto što će biti novo i što nije tako često i konvencionalno, i on ga ne zove sok, nego sokić iz milosti, da, tako da je... Rekao je, da, kaže, bilo mi je dosadno da psu stalno dajem vodu, kao daj, otišao sam u pet shop i tražio ženi, kao daj mi bilo šta da nije vodu, i kaže, žena me gleda kao ošte pivo, vino ili soka nema. Šta hoćeš, da. A kako je došao do mene, došao je vrlo jednostavno što je, eto, meni se to sviđa, verovatno to... ta njegova odluka proizilazi iz toga što ima psa, pa je bio u kontaktu sa veterinarima, on je došao na veterinarski fakultet, na katedru za ishranu sa tom svojom idejom, što je možda i jedini pravi put, došao do onoga koji se bave ishranom, koji se bave ishranom života, pričamo smo i mi, došao je do mene direktno, da li to stice okolnosti ili ne, pričamo sam ja bio isto zapanjen, tim njegovim, nisam bio zapanjen, bio sam iznenađen, zapanjen je suviše jaka reč, tom njegovim idejom i s tom pogotovo zato što, pogledajte, u industriji hrane za pse sve manje više izmišljeno. I svaka novost prvo treba staviti pod lupu, jer ako je nešto novo, to je pitanje da li je osuđeno na finansijski uspeh ili ne, ili je to... Čim Amerikanci nisu, čim Amerikanci ili Kinezi nisu izmislili, pitanje da li je to potrebno čoveku. I to je bila prva moja reakcija na njega. Međutim, on me je ubedio da apsolutno veruje u celu tu ideju i ceo taj projekat i onda smo mi pristupili pravljenju receptura. I rekoh, osnovna ideja je bila, tu je preko 98% voda, jer sok, kažem, treba da ugasi žeđ i da stvori osjećaj prijatnosti. Za sve ostale stvari tipa lečenje, preveniranje, to su lekovi ili dodaci, suplementi. Praveći sok gde smo se opredelili za određene ukuse, mirise, ja sam predložio Đoletu da mi tu dodamo i neke dodatke tipa vitamini, mikroelementi, aminokiseline i još neke korigense ukusa i kolagen, da bi u stvari taj sok imao i neku zdravstvenu komponentu. Odnosno, mi ne kažemo samo je pijem sok, nego putem tog soka unosi mi neke vitamine, unosi mi neke mineralne materije, to je daleko od toga da će da zadovolje potrebe psa u svim vitaminima i u tim količinama, ali na neki način to je potpora. Kao što sad, verovatno, kad se kupi sok, ja nešto nisam ljubitelj sokova, ali verovatno ima sok sa obogačen vitaminom A, vitaminom C, vitaminom E. Otprilike mi smo išli tom idejom, samo smo išli malo u širinu i dodali smo nešto što je specifično. Tako da sad ima samo jedan Health serija, ali će uskoro da izađu 3 serije, Health, Protect i Anti-Stress, i svaka od njih će imati jedinstvenu kombinaciju vitamina, minerala i još nekih dodataka i gađamo. Health znači u svim slučajevima kad je na bilo koji način kompromitovano zdravstveno stanje pasa, da li u pitanju vakcinacija, da li u pitanju promena hrane, da li su u pitanju možda neka subklinička forma bolesti, pa možemo tada da još vidite da nešto nije u redu, ali ne znate konkretno još šta je, niti razmišljate da odete kod veterinara, da li su u pitanju digestivni problemi, to je ta Health serija. Protect serija će se sastojati, da ne idemo u struku, od nekih ingredijenata ili sastojaka koje će pozitivno deluju na zdravlje životinja, ali isto tako štitit će koštani sistem
imunski sistem i funkcije jetre. I treća serija će biti antistres, samo ime kaže, koji bi trebalo da relaksira životinju u svim onim situacijama kad je pojačan stres. Da li je to kao Bagira kad me prvi put video, pa je leo, da li je to vožnja kolima kod nekih pasa, da li su to petarde, da li je to odlazak kod veterinara, što da ne. THC koristiti u tome ili neće? Kako? Da li će se THC koristiti u tome? Da li ćemo ići kanabis? Mada sa THC-om, THC ne, ali CBA, varijanta konoplje, se sada koristi pošto znam te ljude koji se bave time, se koristi u terapiji kod pasa. U stvari ne CBD, tako se zove, CBD. THC je ta opijatna komponenta, THC bi možda, da ne idemo dalje o THC-u, to je ono što je zabranjeno, ali CBD je dozvoljeno i u terapiji ljudi i u terapiji životinje i nema taj opijatno dejstvo, već se koristi kod terapije bola, kod terapije sna, još reumatskih bolesti, već ne znam, tako da konoplja je itekako dobra stvar, ali ovde neće biti konoplja, ovde će biti nekih drugih sintetskih jedinjenja, prirodnog, ajde kažem sintetskih jedinjenja, analognih prirodnim komponentama, koji imaju zaštitnu ili zdravstveno promotivnu funkciju. Da, dobro, razmišljate lepo, ovo će epizoda izaći tek, mi smo već u 26. godini, tako da niste čestito novu godinu. I ono da, i kad kažu borovnica, malina, ananas, ta tri ukusa. To mi je bilo sledeće. Prva, vidiš, anticipacijski sam osetio to pitanje. Naime, to nikako nisu ukusi izbora za pse. I evo, Bagira sigurno ne bi jeo nešto preterano, kupinu, malinu ili ananas. Ali smo mi tu dodali korigense ukusa koji su usko specijalizirani samo za pse i to je ta piletina, svinjetina koju u stvari pas oseti svojim nosom. Tako da, kad kažete imam sokić od ananasa, može pomalo da zbuni pa i uplaši vlasnika, ili kaže pa to nikako nije stvar izbora ili moj pas beži od ananasa. Međutim, tu su dominantni ukusi, ti korigensi koji su potpuno prirodni i potpuno bezbedni za ishranu pasa i koji su selektirani isključivo i samo za pse, pa iz tog razloga će rado da ih piju. Da, ja ti rekao i vidio si Bagira borovnicu obožava, u stvari borovnica je govedina. Govedina. Ne, ananas je govedina, a borovnica je, ananas je sigurno govedina. Da, ananas je govedina. A borovnica je svinjetina. Borovnica, piletina. A malina svinjetina. Da, samo smo ga kontra. Više ne znam ni ja šta je šta. Ali znam da volim borovnicu sa svinjetinom sa borovnicom. To mi je rekao Đole, kako ste probali uopšte? Koliko je bilo receptura? Od čega kreneš da praviš sok? Pa, znaš kako, to su stvari koje smo ovde ubacili, te vitamine, makro i mikroelemente i aminokiseline su u stvari dodaci koji se normalno koriste u ishrani i drugih životinja. Tako da su mi ovde samo selektovali u zavisnosti od toga koji cilj želimo da postignemo. Rekao sam ti u jednom trenutku danas kad smo pričali, to na početku, prema 4-5 sati kad smo krenuli, da je idealna hrana koja zadovoljava sve potrebe u hranjenju materija već napravljena i da je to hrana za ove intenzivne kategorije u stočarstvu, a to je svinje, prasad i goveda. I to su u stvari isti principi, ta aminokiselina lizin koja se recimo koristi u tovu piliča da što pre se oni nagruvaju do 2 kila da je mogli da ih prodamo, taj isti lizin je i kod pasa, međutim mi ga ne dodajemo sa ciljem da utovimo psa, sem ako nismo u okolini Šangaja, već gledamo da taj lizin se ugrađuje u sva mišićna tkiva, ugrađuje se u teti, gde god je protein, najčešća aminokiselina u proteinu, tako da smo se opredelili za lizin. Prema tome sve su to neki opšti nutritivni modeli, opšti nutritivni principi, koje smo mi razblažili i u određenoj količini koje mislimo da je blagotvorna, dodali u sok za pse. Jer zašto mi ne možemo tu, ja ne znam da li će Bagira da popije jednu flašicu, ili će popiti manje, ili će popiti više, tako da tu doziranje tih hranjivih materija totalno irelevantno. Ja znam koliko ima u ovoj boci, ja sam gledao da doziram to na način koji će onako biti opšte prihvatljiv, bez obzira će popiti jednu bocu ili pola boce dnevno ili jednu bocu. Koliko može njih da popije? Nema ograničenja, to je po volji, kao i voda.
apsolutno po volji, a koliko će da popije zavisi od 1000 stvari. Zavisi od temperature spoljašnje, kao i mi kad pijemo sok. Zavisi da li smo imali neku fizičku aktivnost pre toga, zavisi kako se hranimo. Ako se hrani granulama, sigurno će više da popije u granulama, imaš manje vode. Da. Imaš uglavnom suvu materiju. Ako se hrani konzervama ili kuvanom hranom manje, jer tu imaš mnogo više vode. Tako da postoji 1000 stvari koje utiču na konzumaciju vode, samim time na konzumaciju. To sam biti, malo pa si rekao, znam zato što si probao. Kako testirate? Ok, testiraš na životinje, ne mogu da ti kažu kako vi probate. Postoji čitav niz verifikovanih metoda za probanje. Uglavnom je to proba, što je zanimljivo, čak smo i napravili jedan rad iz toga, to je uglavnom proba jedne posude. Odnosno, stavlja se posuda sa vodom i posuda sa sokom, gde je koncentracija voća i tih korigenasa ukusa različita. Pa smo mi recimo u početku stavili jednu koncentraciju, pa stavimo šta rađe pije. Pa recimo sa jednom koncentracijom mnogo su češće pili vodu. Posle kad smo promenili koncentraciju toga, i onda smo videli da se to promenilo. Tako da smo sada došli do koncentracije gdje smo videli da 80% pasa, kad staviš ovako, ne izvolite jednu i drugu postu, 80% pasa prilazi soku, a ne vodi. I, naravno, 100% je nemoguće u većini životnih situacija, pa i ovde, tako da smo mi sad otprilike pitkost je nekih 75 do 80% i mi smo rekli to je to. Sasvim dovoljna pitkost što se tiče životinja i mogu da kažem da u nekih 75% slučajeva životinja s sistemom te dve posude uvek se opredeli za onu posudu gde je sok. Međutim, kod nekih životinja ili kod svih životinja postoji jedan izraz koji definiše prirodno ponašanje pasa, rekao pas se hrani, opredeljuje se iskreno putem instinkta. Prirodno ponašanje pasa gde on beži od novih ukusa, odnosno smanjuje rizik na najmanju moguću meru. To se zove neofobija. I kad date psima i nešto na što nisu navukli, a da je to najbolja sirovina, najbolja namirnica, najkvalitetnija, može se desiti da on pokaže neku vrstu obazrivosti i da ne prihvata. I na osnovu tih etoloških modela ponašanja pasa smatra se da je 9. dan prekretnica. Jel, pas će neki put nauče pije samo tamo u ugliču. I sad vi njemu ako stavite na sred i vodu, on neće, jer je naviko, pas voli rutinu. I ako je naučio da pije tamo u ugliču sok ili vodu, ako mu stavite na sredinu, to će za njega biti velika nepoznanica i pitanje da li će proći. Sve te nepoznanice i svi ti delovi prirodnog ponašanja koji su vezani za smanjenje potencijalnog rizika kad su u pitanju novi ukusi, se brišu posle 9. dana. Ako do 9. dana vi vašeg psa niste naučili da pije sok, budite sigurni da nikad neće da ga pije sok, jer se njega ne prihvati. Tako da kad smo mi počinjali sve te eksperimente, onda smo imali obzir i tu neofobiju i mogu da kažem da dosta pasa, da je u stvari mali broj pasa prvi dan odmah pio u toj količini i u tom broju. Naravno, sad je pitanje za vlasnika da li je zainteresovan, da li što se bavi s njim, pa da izdrži 9 dana, da mu po malkice sipa, da ga hrabri, da mu stvara uslove koji su običani za njega, ne bi li pas stvarno pokazao da li prihvata bilo šta novo, pa i ovaj sok ili ne. Ali, kažem, kad je pitkost neki 75 do 80%, čak i da mnogi ne uđu u to razbijanje neofobije, da tako kažem, koje traje 9 dana, veliki broj pasa pije, hoće da popije i ne vidim razloga, znači ne može štetno da deluje na zdravlje, može samo pozitivno da deluje, ali nije to čarobna vodica, nije to lek, već je to samo jedna potporna stvar gde pas gašeći žeđ i uživajući u soku na neki način pozitivno deluje i na svoj zdravstveni status. Da, to je samo, mislim da kažeš dodatak neki. Dodatak, pri čemu suplementi opet imaju svoje mesto između lekova i namirnica, to je isto jedna vrlo razvijena grana, ne samo kod ljudi, nego i kod svih vrsta životinja, a ovo je sok, znači to bi bila kao namirnica za pse, koji, pored te uobičajene forme, ima i neki zdravstveni aspekt, odnosno ima određenu hranjivu vrednost koja svakako ne može negativno delo, već samo pozitivno. Sad, u kojoj meri, to zavisi. Dovoljnik malo pomogne samo, pa eto, super. Ne može da odmogne. Samim tim je pomoglo. Tako je, da. A reci mi sad, pošto je da se vlasnici mačaka ne naljute, jer generalno uvek vraćamo najveće, najdominantnije, mada si ti rekao kontru, ono što vidimo su psi, svi pričaju o psima. Jel smeju mačke da piju?
Kako da ne. Ali, pogledaj ovako sad opet mala digresija, kad smo pravili sve te eksperimente, onda smo naravno testirali na nekom broju pasa i obično i Džoleb je dolazi i kaže, pa od ovih 10 kod mene u komšiluku 5 pije 6, ali ima 2 mačke, sve su popile. Tako da su mačke, iako ću reći da su mačke imaju mnogo izraženiji taj njuh, odnosno oni su lovci, ali možda baš zbog toga što su tu ti korigensi, piletine, svinjetine i govedine, a oni su mnogo striktniji mesožderi od pasa, možda ih je i to privuklo. Nikad mi tu nismo na mačkama radili eksperiment sa ovim sokovima, ali neko ima i psa i mačka, kaže, pa moj pas neće, ali sam dao mačci, sve je popila. Tako da, ali mislim da planiramo da napravimo poseban sok za mačke, koji možda se ne bi nešto pretrano razlikovao u tim senzornim osobinama, ali bi se sigurno razlikovao u, što bi rekli braća Hrvati, tvarima, odnosno stvarima koje bi dodali. Recimo, ja bi taj taurin, siguran sam bi dodao, koji je inače esencijalna aminokiselina samo za mačke. Znači, mora putem hrane da se unosi, ne može da se sintetiče u organizmu i tako bi dodali još neke specifične stvari koje bi opet značile za očuvanje ili poboljšanje zdravstvenog statusa mačaka. Da, super ideja. I kažem, eto, prva stanica za neko ko planira nešto da napravi i ima neku ideju, veterinarski fakultet, Dragan tu, što se tiče hrane. Što se tiče hrane, inače imamo mi jako dobrih inovativnih profesora na drugim katedrama, tako da... A reci mi, koliko je trajalo testiranje uopšte, od kad je došao Đole sa idejom, znaš otprilike na... Pa boga mi, tu je potrošeno par godina, sigurno par godina. Dobro, pogotovo što se pravi, što ti, lepo si rekao malo pre, pravi se nešto novo, ti trebaš na ljubimcima, tu treba neko da proba, to i opet smo rekli kao članovi porodice. Jeste, i pri svemu tome treba da se zadrži, danas ne znam kakav je finansijski efekat, jer nije sok napraviti, sediš u kuhinji, pa već za to treba da bude registrovan objekat, znači treba uprava za veterinu da da rešenje, znači objekat mora da bude odgovarajući, moraju sirovine da budu odgovarajuće, sve se radi po HASA planu, što će reći da svi ovi ingredijenti moraju da budu sertifikovani. Đorđe planira širok izvoz, znači nije ista sertifikacija za američko tržište, nije ista sertifikacija za rusko tržište i šta je znam za Evropsku uniju i za srpsko tržište, prema tome to zahteva jedan sveobuhvatan, mi to zovemo HASA plan, ne znam koliko ti je to bitno, koji podrazumeva sve kritične tačke u proizvodnji, tako da tu su ozbiljne pare uložene, da bi sve to izgledalo ovako kako izgleda. Jedno imati ideju super što se pokrenuo, ali tek onda kad postoji čitav niz zakonskih uzansi koje trebaju da se ispune, a kad kažemo da ispunimo zakonske uslove, to obično znači puno košta. Da. Ili košta sad, za nekoga je puno, za nekoga je malo, pa i ambalaža meni isto deluje jako lepo. Znači, sve su to stvari koje koštaju. Sada... Da, napravili su oni biznis model. Ne pričam sa Đoletom mnogo o finansijskom planu, ali sam siguran da ako sve želi da se radi legalno, i pogotovo kad je u pitanju izvoz, jer kažem svako tržište je specifično, traži čitav niz, traži jako opširnu legislativu i mogu sa slovom da kažem da ono neke ingredijenti koji su recimo dozvoljeni u Americi nisu u Rusiji ili koji su dozvoljeni u Evropi. Evropa je tu najrigidnija. Uvijek kaskamo za svim. Evropa je najrigidnija, odnosno najjače ima Evropska unija. Ima te najjače zakonske... A mislim na birokratiju i na nešto što bi u Americi prošlo i što oni idu samo za tehnologijom. U Americi je samo bitno da bude sve deklarisano. Znači, mi sad, ako pričamo o drugim životinjskim vrstama i sve to u Americi, sad zabranjeno je ovo, ishrani pilića, zabranjeno je ovo, u Americi sve sme. Naravno, ne mogu da se dodaju otrove, ali mora da bude deklarisano, odnosno da prodavac, da kupac ne dođe u zabludu. Ako hoćeš meso sa lupom, hormonima, ma nije tako, evo ti, deklarisano, pa ga ti kupi ako hoćeš i ti možeš da vidiš šta je u suštini to. A sad ću se vratiti na legislativu samo oko jednog zanimljivog podatka, sad sam bio, kada je to bilo pre 2 godine, najveći pet sajam, mada to nije sajam, to je manifestacija ogromna za ljubimce koje podrazumeva hranu, grooming, sve ovo što ide uz njih, se održava u Orlandu. I svake 2 godine, ja sam pre 4 godine bio tamo, i onda idem naravno po štandovima i gledam proizvođače. I malo je tu evropskih proizvođača koji su nama bliski. Uglavnom su tu neki proizvođači za koje ja makar nisam čuo, onda smo tamo pričali, ja kažem, pa ko je najveći proizvođač definitivno hrane za pse?
I oni meni kažu, taj najveći proizvođač neki Blue Bison, tako se zvao, iz Amerike. Ja kažem, nikad nisam čuo za njih, pa on kaže, pa ne, i niste mogli da čujete. Kako ide priča? Naravno, kao i sve američke priče koje se tiču kapitalnih proizvođača, bilo čega kreću iz porodice, vlasnik je imao 2 psa koji nije hteo da jede, pa je on odlučio da napravi najbolju hranu i tako je nastao taj Blue Bison. Ja kažem, pa kako je, nisam čuo za njih? Pa kaže, mi uopšte ne prodajemo po Evropi. Zašto? Kaže, mi prodajemo Sjedinjene Američke Države, Južna Amerika, Azija. Evropa ima toliko specifične standarde da se nama uopšte ne isplati, a i nije toliko velika Evropa, toliko da kaže, najveći proizvođač hrane za pse uopšte nije prisutan na evropskom tržištu. Makar je tako bilo početno, kaže, ko će se zeza s celom tom administracijom, Azija, Južna, Severna Amerika i mi tu ostvarujemo i to tržište držimo. Da. Tako da Đoletu možda je lakše na Tajvanu nego da ode u Sloveniju da prodaje, ali vidjet ćemo kako će to da ne, pozdravljamo Đoleta ovaj put. Stvarno se nadam da će uspeti i znam već da izvozi, ali nadam se da će i u Srbiji još više da raširi priču i da će svaki pet shop imati i da će normalno raširiti tu mrežu i po svetu svuda. Tako da nekako privodimo lagano kraj onako i sad si prvi put, i uvek kažem gostu, sad si prvi put ovde i krenuli smo sa ishranom. Svakako možemo napraviti njuškas koji će biti stručno samo za jedno, jer ovo je samo opšte za neko ko se prvi put suočava sa tim da uzme ljubimca, kako da izabere hranu, kako ovo, kako ono. Tako da, šta nam je onda zaključak na kraju? Šta bi ti bio neki 3 savjeta za novog vlasnika? Sad rezimiramo onako. Manje Googla, više veterinara. Manje Googla, više u Vugla, da, što bi rekli. Pa znaš da možda, naravno, prvi savjet, izaberite svog veterinara i onda vam bude vodič kroz sve zavrzlame i kroz sve klance i vijuge vašeg suživota sa kućnim ljubimcem, jer veterinar će uvijek dati pravu informaciju. Eto da to kažem kao prvi savjet. Drugi savjet, što više poklanjate pažnju svom ljubimcu. Jer ćete tako da naučite puno vi o njemu, ono vama i sigurno će biti, ako ne zdravi, onda srećni i zadovoljni. I treći savjet, ako ima neki problem, neka me potraži na fakultetu. Ne znam, ostavićemo komšak svakako. Šalim se, ne znam za treći. Uvek je najgore sa trećim savjetom. Tako da, ne znam koji je bio treći savjet, ali mislim da su ključevi kod veterinara, odnosno kod izabranog. Sad ja mislim da mi imamo neku sličnu priču kao u medicini izabrani lekar, tako da izabrani veterinar, izaberite pravog, mislim da su svi pravi i slušajte veterinara koji se bavi tom oblašću, odnosno da je veterinar za ljubimca u Beogradu se samo isključivo bave time. I da gledaju ljubimca. I da gledaju da mu posvećuju vreme. Jer rekoh i to će biti, neće biti savjet, nego neka bude krilatica, kažem, pas se nagrađuje pa i mačka ljubavlju i kažnjava odsustvom ljubavi. Nikako ne agresija, nikako ne ili suludo davanje raznih poslastica i nagrada. Ljubav i samo ljubav. I izvodite psa što više napolje. Da više cunja. Vidio sam neku sliku da ide kao nije samo da izađe da izvrši nuždu, to je najmanje, nego je neka slika ovako, u stvari mi smo okačili taj post, da je pas kad izađe napolje kao da čita novine. Jeste, njemu on sve, znači to je za njega izvor svih informacija. Ja znam evo i time ću završiti, meni je to makar bilo smešno, kad je jedan moj drugar imao psa i ne znam, otišao malo na duže i sad je dao drugom drugaru da mu i tačno da vodi računa, psu između ostalog to je podrazumevalo izlazak u šetnju. I sada priča taj drugar, kaže, posle nedelju dana pas je primetio da čim izvrši nuždu, ga odmah šeta kući. Pošto je u očima ovog što je šetao psu, kaže, ti izvedi psa da on izvrši nuždu i to je to. Kao, proštaj ga malo. On je naravno shvatio čim moj završi, a i mrzlo ga vrata da šeta psa i kaže, posle nedelju dana ja sam primetio kako pas namerno se stiska neče da izdrži nuždu. Onda sam shvatio da čim završi, ga vodi kući i onda je odlagao to do poslednjeg trenutka i kaže, tačno sam primetio na njemu da je, po njemu da je shvatio. Sve razumeju i sve. Sve razume, sve shvatio i da je odlagao nužda do krajnjeg mogućeg trenutka, ne bi li ostao što duže napolje. Sve snimaju i sve gledaju, samo što mi ne primećujemo. Rekao sam ti na početku da mi nominuješ na kraju nekog koga bi volao da vidiš u njuškastu.
sa aspekta kućnih ljubimaca, kulture, socijalnih... Kućnih ljubimaca, ne, kućnih ljubimaca, da, znači nije bitno. Znači može kolega, može neko ko ima ljubimca, ko ima sa divljim životinjama, uopšte nije bitno, bitno nam samo priča o ljubimcima, da je. Pa znaš šta, to je sada vrlo široka lepeza ljudi koji pokrivaju razne oblasti kad je u pitanju ljubimac. Pre svega ima jako široki spektar ljubimaca. Tako da, mene nekako, evo, više puta sam se dodirnuo toga, taj socijalni aspekt, odnosno ponašanje životinja i ti azili za pse i novi zakon o dobrobiti pasa i mačaka, to je otprilike stvar koja u žiži interesovanja i javnog mnjenja, a boga mi i tekako zadire u taj odnos vlasnik-pas. Iz tog razloga, ja kažem, profesori koji se bave etologijom, odnosno ponašanjem, koji se bave dobrobiti životinja, su nekako, makar meni uvek zanimljiv sagovornik, jer ja tu dosta toga saznajem i o generalno životinjama, i eto, možda bi preporučio moju koleginicu, profesorku Katarinu, koja je na dobrobiti, ili profesorku Marijanu, uglavnom su žene na dobrobiti. Odlično, zato što su nama sve gosti manje više muškarci i meni je drago da dođu gošće. Eto, vidite da dobrobit je pod paskom i privilegijom ženskog pola, tako da sam siguran da bi imali šta da kažu o tom aspektu i tom delu. Inače, na fakultetu imamo i vrhunske hirurge, i vrhunske oftalmologe, i kliničare, tako da, meni to nije toliko interesantno, se ja time ne bavim, ali ako mi vi budete rekli koja vas oblast interesuje, mogu da uvek da vam preporučim. Ali mislim, ovo ponašanje i ovo da je uvek zanimljivo i kažem, ja dosta toga naučim i onda shvatim modele ishrane sa aspekta ponašanja. Jeste. Super, onda si nam novinovao i jeste, nismo se dotakli uopšte zakona koji je povučen, u stvari predlog zakona je povučen. Jeste. Ajde, to ću ostaviti sa, mada možeš i da kažeš nešto ako ti... Ja sam uvijek bio okrenut kršenju zakona, tako da žalim se. Nije to moja struka, ali vidim po kolegama koji se bave sudskom veterinarskom medicinom, to isto poseban predmet i posebna katedra kod nas, da su i tekako bili, ajde da kažem, nešto da kažem, usplahireni, ali i tekako su bili isprovocirani tim zakonom da imaju šta da kažu. Ja nisam preterano učestvovao u tim pričama, ali mislim da je to dobra tema i da to malo institucionalizuje celu priču ljubimaca. Ovo je sad bilo više hobistički, a da zakon naravno stavlja u to neke margine kako i šta treba raditi. Hvala ti puno. Onda će to biti sjajan gost i sjajna priča, zato što, eto, mi smo uspeli da iščitamo, ali niko to ne zna kao normalno ljudi koji s time bave, naravno. I za kraj imamo jednu igricu, onako, ja kažem 2 pojma, ti kako izabereš jedan. Dobro, u kom smislu izaberem pojam? Samo jedan pojam, ja ti kažem 2, ti izabereš jedan. Dobro. Kuca ili maca? Maca. Zec ili kornjača? Zec. Terarijum ili akvarijum? Akvarijum. Maltezer ili vučijak? Vučijak. Uvijek pasna. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi za psom, naravno. To je nešto što mi apelujemo stalno i što se vraćamo kao papagaji, ali uvek pitam gosta i udomi ili kupi? Od svih mojih mačaka samo jedna je bila kupljenja, sve su bile udomljene, sve. I to je jako lepo, da. Nešto što ti je napolju besplatno, što možeš da uzmeš, da ti toliko ljubavi donese, ne moraš da platiš ništa. Znači, samo je da ga uzmeš i da ga... Uopšte su pare u pitanju, znam za poslednju mačku, sina sam vodio na neki, recimo, rođendan, i, eto sad malo prisečen, valjda odlika svih ljudi koji stare počinju da se prisečaju, ne pamte ono od juča, ali se prisečaju ono što je bilo ranije. I onda je istrčala, Ajša se zvala ta mačka, mi smo je nazvali, i kraj kontejnera nešto džežava, ja sam pomazio, rekao sam je, ako budeš bio tu kad budem vraćao sina, pošto sam ga ja sam odvezao, vodim te kući. I sad sam ja, naravno, u svojoj glavi shvatio da ona mene razumela i stvarno kad se vratio bila je tu i ja sam je, i uglavnom su tako slične bile priče, ovo je baš najizrazitiji kako je udomljeno, ali smo uglavnom udomljavali mačke. Baci petardu ili baci šapu? Naravno šapu. I na kraju King's Choice malina ili King's Choice ananas? Ja ću drugačije, govedina. Govedina je, na prvom. Dragane, ništa, hvala ti puno onda na izdvojenom vremenu. Mislim da će gledalcima stvarno biti interesantno. Evo ga, i Bagiju je interesantno sigurno, tako da
Šta ti kažem, imamo jedan mali poklon, znam da si učestvovao na pravljenju recepture King Choice-a, ali ovo ti je poklon partnera naših, tako da nadam se da ćeš, naćeš kome ćeš da, pošto nemaš sada mace, ali ima kome će doći to. Ništa Nenade, hvala tebi na pozivu, hvala na poklonu, hvala na Bagiri što me makar malkice prihvatio. Jeste. Gledamo se sve vreme, ali sve više se razumemo, tako da stojim na raspolaganju, pa kada ste zainteresovani za bilo kakvu priču koja se odnosi samo na ishranu, tu sam da prenesem svoje iskustvo i razmišljenja. Hvala ti puno, Dragane. Hvala tebi. Vidimo. Ćao. Ljudi, udarite like, može share, subscribe, to vas pozivamo non stop, eto tako možete da nam pomognete. Nadam se da ste uživali u epizodi i da ste saznali nešto novo, da je veterinar Dragan uspeo da vam razjasni neke stvari što se tiče hrane. Ukoliko nije, eto, pišite u komentarima pa ćemo pitati Dragana i odgovorit ćemo svakako. Sada idemo opet one poruke Bagija. Nemojte baciti petarde. Nova godina je prošla, ali i dalje se čuju i vatrometi i petarde, tako da ajte da gledamo da to zamenimo nečim drugim i da jednostavno živimo u skladu s prirodom i da ne plašimo nikoga. Nije bitno samo životinja, eto, plašite i ljude, plašite i bebe, plašite i decu, tako da ajde petarde stavimo po stranu. Druga stvar, uvek pokupite za svojim ljubimcima. Nije sramota, kesice jeftine, znate sve kao papagaj ponavljam. Znači, pokupite, bacite u kantu, to je to. Možete da iznesete normalno jednu činicu sa vodom za napuštene ljubimce na polju, odnosno napuštene životinje. Neka ptica će možda i popiti, ako ne ljubimac. I to je to. Budite dobri prema ljubimcima, budite dobri jedni prema drugima. Čuvajte se, evo ga kako mi čuvamo Bagiru. Jer oni nam ljubav donose, tako da, a ne traže ništa. Naravno, zahvalnost Joker Studiju i Audiomatu na prostoru i tehnici koji su nam pružili, da možemo da snimamo uopšte ove epizode. Ukoliko niste, izađite na petshow.rs, vidite kako izgleda platforma, šta smo sve od funkcionalnosti pokrenuli. Sada imate i na svom profilu kada se registrujete svog ljubimca, imate deo koji se zove Moji kuponi. Tu ćete naći za registrovane korisnike, naći ćete kupone koji su pripremili naši partneri. I imate određene popuste za, recimo u El Shopu imate 15% na sve online kupovine, imate 15% na grooming, imate kod Vlade u Pet Seasonsu za čuvanje ljubimaca 10%, imate na granoli, imate još dosta partnera, tako da eto, izađite, to je nešto novo što smo ubacili, što možete da vidite i što će vam koristiti. Naravno, ako niste, registrujte ljubimca pre toga, uključite podsjetnik za vakcinaciju, stići će vam 30 dana pred istek, da trebate da idete sa psom kod veterinara. Ako ne odete, 15 dana pred istek će vam stići ponovo reminder i jedan dan pred istek reći će čoveče vodi me kod veterinara. Tako da eto, pogledajte šta radimo, zapratite nas opet na YouTube ukoliko niste. Ukoliko ste vlasnik pet biznisa, možete da se registrujete besplatno kod nas i da se ulistirate, popunite par klikova i to je to. Šta da vam kažem, eto, nadam se da ste uživali u još jednoj epizodi Njuškasta. Hvala vam puno na vremenu i do sledećeg Njuškasta. Pozdrav!